Pozdrav svima. Još jedan podcast i prvo bih želeo da se zahvalim na početku ovog podcasta, jer sam to zaboravio već nekoliko 12 puta, tačno, da se zahvalim svima na podršci koju mi pružate i preko Patreona i preko Paypala. I uopšte, hvala vama od divnih 25.240 ljudi, to sam danas pogledao, koji pratite moj YouTube kanal i koje zanima da čuju nešto drugačije od onoga što se nudi. Sad, šta je to drugačije u ovom mom podcastu? To je ono što je bila moja prvobitna zamisao, a to je taj neki povratak toplog ljudskog razgovora. Pa čak, iako vam se taj neko možda ne dopada odmah, ja bih volao da mu pružite šansu i da ipak saslušate te ljude koje dovodim i koje sede preko puta mene, zato što ne mora sve da bude hejt i ne moraju da budu ljudi sa vaših spiskova koji vam odgovaraju, nego bi bilo lepo da saslušamo i šta imaju drugi ljudi da nam kažu. Možda posle te priče i zavolite nekoga, mada čisto sumnjam, ali vredi pokušati. Dakle, hvala še naput patronima i moj gost danas je jedan od zapostavljenih glumaca, čini mi se, a vrlo talentovan momak, koga sam davno još primetio u filmu Do koske, a onda kasnije u Mehanizmu i Apsolutnih 100 i u mnogim drugim filmima gde je glumio, gde se pojavljivo i glumio, a to je Saša Ali Domazet. Dobro mi došao. Gde si, Dare, bolje te našao. Baš mi je drago da si tu preko puta mene. Meni je drago što si me pozvao, svaka čast. Odavno sam to planirao, ali sam morao da gledam ono, znaš kako, YouTube i cela ta priča u kojoj se ja ne snalazim baš najbolje, je nekako kao marketing i onda ti moraš da, znaš, staviš, ako stavim Ljubu, onda moram da stavim nekoga drugoga, a onda nekog mladog da bi ljudi to gledali, znaš. Jer svi, znaš kako kod nas, svi zapravo traže kulturni sadržaj i svi traže nešto novo, pa čak i divne, mlade, pametne ljude za koje nikad nisu čuli, a kad im dovedem takve ljude, onda nekako nisu baš raspoloženi da ih saslušaju, znaš. Pa onda meni to predstavlja jedan veliki problem, znaš, kako da ja sad i u celoj toj priči se snađem, znaš, kako da ja to postavim, da to bude negledano. Ja od toga zaista ne zarađujem, ono što zarađujem nije dovoljno. Mislim da su više dobili ovi omladinci sada od Vučića nego što ja zarađujem od toga. Ali mi je jako bitno da vratimo taj neki razgovor normalan, znaš. Pa čak se dešavalo i da se s nekim ne slažemo u određenoj temi, ali da pokažemo da može da se funkcioniše. To je najnormalnije. Znaš, to si izgubilo, znaš. Ta neka debata oko nečega. Pa da, mislim. Najnormalnije, ono, meni se nešto dopada. Apsolutno. To si izgubilo da to meni se nešto dopada. Da, da. Ako vidiš komentare, recimo, za, recimo, pesmu Eurovizije, ovu sa Eurovizijom, ili za neki film. Ovaj film je sranje, ili ovo ne valja. Ne, brate, meni se ne dopada. Meni se ne dopada. Mislim da bi ovo moglo da bude bolje. Da. Ili jednostavno ne komentarišeš. Ja isto ne komentarišem, ali imam mišljenje. Što ne znači da je ispravno. Naravno. To je neki moj ugao. Ali ne znači da ja neću odgledati to. Znači, na primjer, poslušao sam ovu pesmu, kad si pomenuo baš Euroviziju, Anu Đurić, Konstrakta, ako se ne vrame. Da, Konstrakta. Poslušao sam da bih znao, vidim da su svi čuli, neki hvale, neki toliko pljuju, pa sam i ja želeo da vidim o čemu se tu radi. Da. Znači, nemam potrebu da ostavim nikakav komentar na tu celu priču, jer ja ne pratim Euroviziju. Slago bi te kad bih rekao da sam fan Euroviziju, jer bi bilo, meni je to, šta ja znam, jedna parada kiča. Pa to je limunada. Pa jest. Niti tu očekujem, nisu to one godine kada je kretala Eurovizija, pa sada će se pojaviti neka nova ABBA, ili ne znam ni ja već, ko je sve tu, doduše neki italijanski veliki pevači su tu počeli, da se pojavljaju u to vreme. Ali, znaš, kao, zanima me to. I onda me, ono što me ne zanima, to ni ne gledam. A ono što me baš iritira, ne komentarišem. Pa tu se obrće velika kinta, ja mislim da je Eurovizija u stvari jedan ozbiljan biznis. Pa kako ne? I da tu pesma nije toliko ni važna. Meni se dopala ova pesma,
ima mi taj neki bit, ono, vozi me, ja sam slušao elektro, odrastao sam na nekom repu i ono, tako da meni se dopala. Meni lično nije. Između toga svega što sam pogledao, to mi je bilo nekako simpatično. Pa dobro, da, izbor je ove godine bio u principu stvarno. Čak mislim da ima šanse, ono, vidim da i u regionu pesma, ono, se kao slušana je, zavrtela se, ovaj, neko ulazi u uvo. Ne znam da... Kako se tebi dopada? Pa meni, kako ti objasnim, ja sam poslušao to, meni je malo to, kako da kažem, ne znam da li mogu to da nazovem tako, koncept, previše konceptualno za muziku naša. Drugo, znam, jedan lik je dao odličnu analizu na jednom blogu na koji sam slučajno natrčao, gde je on izanalizirao Konstantinu pesmu i onda sam nakon toga čuo još dve njene stvari. Jedna je nemam knjižicu. Šamana, nemam šamana, da, ali onda nekako ta stvar čak i nije bila tako loša, znaš, generalno, ali je potpuno drugačija od ovoga. Jednostavno mislim da danas svi težimo tome da budemo toliko posebni i jedinstveni da smo ukenjali stvar čitavu, znaš, nekako to pošto posto drugačije, znaš, kao peremo ruke na sceni, znaš, kao se ima neku kao poruku, dubinu, dugo pojavljuje se tu i ona čuvena Vučićeva rečenica i šta ćemo sad. Da, više, ja to nisam uopšte s tim povezao. Da, ona je tu pesmu posvetila, koliko ja znam, preminulom članu grupe Zemlja gruva, ako se ne varam, momku koji je umro od leukemije, a koji nije imao zdravstvenu knjižicu, kao što i većina nas nema zdravstvenu knjižicu. Ja sad imam, osiguran sam preko tebe. Ja ne. To, ja nemam, recimo. Ali ne mogu da kažem da bi je sad hejtovao zbog toga što se meni nije dopala stvar. Da, pa naravno. Jednostavno nije moj, kako kažu to, nije moj, ono, moja šoljica čaja, nije muzika koju ja kao nešto gotivim, što ne znači da ona ne treba da ode na Euroviziju, pobedi i ne treba da ima svoje fanove. Naravno, ali od meni je od onih, znaš, svih, što nisam slušao ostale. Bilo jedno, dve, tri pesme, ja sam to sutradan ujutru sa Kevom, ono, pogledao, i ali nekako ulazi u, ono, ima nešto. Pa ulazi u, evo, deca već pevaju, ono, biti zdrava, biti zdrava, jebi ga. Pa dobro, sad, malo mi je SZO pesma, znaš, kao da je krizni štab učestvovao u pisanju teksta, ali na jedan vrlo čudan način, znaš, ali ulazi, jeste, ulazi u uši. Ali veliki je problem, stvarno, mislim, samostalni umetnici nemaju, ono, osiguranje zdravstveno, i to ako imaš neka cimanja, imaš na svaka tri meseca nešto, dva put moraš da ideš, nemam pojma. Mislim, ja sam do pre par godina bio i bez lične karte, jer nisam imao neku fiktivnu adresu prijavljenu, a preselio sam se u Zemun i ja godinama nisam mogao da izvadim ličnu kartu. Da, da. Znači, jednom sam odlučio, idem, pa šta god treba, idem, ono. I nisam tad odustao sam od cimanja i posle toga sam otišao i onda su me slali za Novi Beograd, pa tamo čekam na šalteru satima, pa mi kažu, ne, neće treba što dođeš, tamo si, sad si u Zemunu, idi u Zemun. Danas je sve elektronski, opet što odem, se dolazi. Da, elektronski. Opet odem tamo, ono, neki, ono, policajac mi kaže, ne, treba u Novi Beograd, treba tamo da je zavedeno u karton. Rekao, koji karton sad ako je sve online, znaš, opet odem, ono, znaš, već ono, kip tim, ono, nije ti više, ono, znaš, pa opet tamo čekaš, ono, pa opet, ono, neka druga, i ono, sam otišao i onda sam naletao neku drugu službenicu koja je rekla, ovde vadiš, da, i siđi dole, ako ti neko bude pravio probleme, reci da ste ja poslala, i ono, doći će, otišao sam dole, dali su mi, popunio sam to, platio. Čekao da si strani državljanin, ne možeš doći karte. Doći će dva policajca. Da, problem je bio što nisu mogli sa Novog Beograda da šalju patrolu da proveri da sam ja na toj adresi, jer je to njihova, Da, pošto oni proveravaju svakoga dalje na nečega. Tako da su oni došli, proverili da sam ja tu i onda sam dobio ličnu kartu i ono. Taj dan ste proslavili to. I ono, to je bilo, ono. Mislim da sam čak i na Fejsu objavio kao, evo, lične kove. Kakav uspeh. Da, neviđeno. Ne, nevjerojatno je to da je sve dovedeno do takvog jednog, onako, cirkusa. Sve su pretvorili u cirkus. Da, pa jeste ono. Tako da jebe ga naša. Pa tako i bilo. Pa jeste, ali znaš te fora, što smo mi takvi, pa mi to prihvatamo kao neku normalnu stvar, znaš. Da.
zapravo... Ponavikli smo pa, se. Da, pa da, pa to jeste problem. Kao i životinja što se privikava na neke uslove novo nastale, tako se i ljudi privikavaju. Da. Ono. Kako ti gledaš, mora da te pitam ovo, kad sam te najavio, rekao sam zapostavljen si glumac. I ovaj, meni je jako žao, znaš, ono, ja recimo sam zaista od nekih ljudi koji su mi bili gosti ovde, ja vidio si ko su bili moji gosti, zaista par njih je reklo ono sve najbolje za tebe. Uvijek svi kažu, ja, dobar momak, dobar dečko, to je ono što sam recimo čuo za tebe. Opet sam svestan da u glumi ti ne moraš o tome da pričaš, niti ja želim da ti govoriš o tome, da potvrđuješ ili ne, ali znam koliko je to teško i da svuda vladaju neki klanovi. I da ti ako nisi deo neke priče, da tu teško možeš nekako da se probiješ. I kakva je onda perspektiva tvoja, kako sebe ti kao vidiš negde u budućnosti, kao šta ćeš da radiš? Znaš, tome si se posvetio, u tome si ceo život. To je ono što si na kraju krajeva želao da postaneš ono kad porasteš, što kažu kad smo bili klinci. Znaš, a sada imamo jednu drugačiju sliku, imamo mi kvalitetnih televizijskih serija, ima dobrih filmova sada, ima, više se nego ikada pere lova kroz... Dosta se snima. To? Da, baš se dosta snima. Baš se dosta snima, što je nama super. Jeste. Pa to je... Sad, da li se pere lova, to ne znam, ali nema radi veze, to se svi konceptuali. To pozdravljamo, ono, da. To je ovaj, za razliku od nekog vremena kada sam ja izlazio sa akademije, već tada se snimalo ono, 2-3 filma godišnje i jedna serija, ono, da. Ide Jelena, recimo, yes. I ono, to je za tu godinu i sledeću. I one ljubavne serije u kojima glume Bosiljčić i ovaj... Da, to je tek posle tamo kasnije došlo. I ono, Mićalović što, Sloboda, da. Ranjeni orao i yes. To, neka novele. Pa da, pa dobro. To je već kasnije došlo, ja tad već nisam ni bio u zemlji, ono, zaljubljive sam prirode. Aha. I mislio sam da mogu da dopustim sebi malo da nestanem sa scene, pa kao vratit ću se ja, aha. Mislim, ja to volim da radim. Znaš, odem, ono, nemam pojma, na iOS, pa na Mykonos i tamo se zaljubim u neku Grkinju, bukvalno ona ovako, naravno, sedi s nekim tipom, ja se zaljubim i sednemo tu neku poslastičarnicu sa ortakom i njegovom devojkom i ono, kao 2 sata jedemo kolače, brate, ja ne mogu da priđemo, ono. I kao da ort na kraju, on rekao, ja, brate, ne mogu više jedem kolače, idi joj priđu, ću ja da, brate, da je priđem, kao, znaš, i onda sam je prišao, ono. Što se kao, tipu nije svidelo, jeli? Nije tipu smetalo, ne. Ovaj, pa na Mykonosu je to bilo. I kao, pitam je kao, po da se upoznamo i ono, da li bi bilo u fazonu da odblejimo na plaži, gde je smeštena i u istom je kampu kao i ja, pošto ono, mnogo je skup Mykonos za neke, ti sada iznimiš apartman i to, a i u kampu je zezanje, ono, ljudi iz celog sveta. I kao ono, kao, pa pitaš mene ili pitaš Branka? Pa rekao, Branko, odakle si ti? On kao, iz Beograda, kao, ali ne brini se, kao, nisam ja zainteresovan, kao, znaš, i ono, pomislila sam ja, gej, rekao, ne, tebe pitam, ono, i tu izblejimo, ono, to jutro, ovaj, i kao, ali ja moram bedak da palim, kao, na Naxos, tamo imam neki posao, ono, a ja za 2 dana palio i da mi broj telefona. Tad sam još živeo u 70. Vratio se ovde, nema nikoga, ono, leto, avgust. Zaljubljeno, ono, razmišljam samo o njoj, ono, čeče, zovem taj broj, ono, nešto se javlja na grčkom, neka automat, ono, kako se zove, sekretarica, ono. I neki 11. dan čuje se, javlja se, pa rekalo, rekao, Marija, ja, dođi. Tako da sam zapalio, super. I ono, živeo sam u salonu tih nekih 6 meseci, mislio sam da ću ostati duže, ono, da se, to je ljubav mog života, ono, 11 godina, ona od mene starija bila devojka, ona imala 32, ja sam tad bio 21 godinu. Aha. Jo, ali nije. Ali sve nije prave isto. Ljubavi su tužne, a? Da. Posle sam se u neku Slovenku zaljubio, pa sam išao u Sloveniju. Uglavnom, dosta putuješ, mislim, da. Zbog te ljubavi. Sad, poslednjih par godina ne, ali tad je to tako išlo, ono. Ali dobro, to je šta. Slovenija je isto bila zanimljiva. Jedino da, meni se Slovenija sviđa, da. Što je tako mirna, pitoma, sva je usporena. Da, sređeno je. Kao da neko pritisne pauzu, znaš, ono... Da, neki slow motion. Da, slow motion, sve je polako, da, vidio si 4 automobila prođe glavnim gradom, prosto ti je nevjerojatno, znaš, to... Jedino je malo glupo, pardon, što sve radi do 10 uveče.
Pa doduše jeste, da, kad setim. Do 10 uveče, znači nema šta. Ono, pa nemaju oni neke navale, oni ne šopinguju nešto, to ti je kao u Švajcarskoj isto, ne, naš, nema... I onaj burek 24 sata što radi u centru. Pa to vrato, burek da. Tu sam neki, evo, burek sa jabukom ili sa višnjom, tako nešto, to je ovaj, odlično bilo. Da, i ta me riba izbacila sa gajbe, ovaj, mislim, nismo mi bili u nekoj vezi sad kao ono, mislim, spavali smo, brate, ali nije, znaš, nije mi bila devojka, ona. Ali ona je... Ali ja sam se zaljubio, u stvari, ja sam kod nje otišao kao kod prijateljice, nismo, upoznao sam je ovdje u Beogradu i ono, kao, otišao sam tamo. I, ovaj, u stvari, ja se zaljubim u njenu drugaricu. I pitam je kao, jel možeš kao da mi daš kao Anin broj, tebi se Ana više se dopada, znaš, ono, pa kao zakaj? Počela da pizdi, ono, meni brate rođendan, ono, znaš, kao, 8. maj, ono, kiša pada, pritom, ono, jedini dan gdje je padala kiša i tu se mi, ono, kao, posvađamo, je. I izbaci me, ono, izbaci me z gajbe. I to love nešto što sam imao, sećam se, bio u centru, pešačio sam do centra i kao neki ono, brat Ganci, ono, ljubičasti sako, bela košulja, crna kravata, svira harmoniku, ono, da. Ja tu kao parem, dajem te sve, ne znam da mi svira, ono, Đurđevdan, ne znam zašto, i Đurđevdan i ona kiša pada, ja se rasplako, plačem, ono, prilazi mi neki bosanac, neki možiljkom ovako preko celog liga. Čez ba, šta je, pa što si tuža? Ko je rekao, ja, majdpola, najvodite ja na čevape, ono. Pusti da nju, jebote. Onda sam pozvao bivšu devojku, Slovenku koja je u Ljubljani živi, onda me ona primila kod nje na gajbu, pa sam još malo izblejao, spavao sam u sobi sa dva dobermana. Kao malo da mi evo vrati, ti tu, ono, da. Kao, budi u gostinskoj sobi. Ovdje ti je okej. Okay. E, imaš super ove te priče. Ove. Ja, znaš šta, kad sam pokušao da nađem nešto o tebi i obično Google kad ukucaš izađe za svakoga sve i svašta. Evo, probaj ukucaj moje ime, vidjet ćeš gomilu, uglavnom ružnih stvari. Pa dobro. Za tebe, recimo, nisam našao ništa. Osim da si na Wikipediji ono što piše uloge koje si tumačio. Da to sam čak ja nešto dopunjavao na Wikipediji. Pošto je stajalo bukvalno, ne znam, dva filma i jedna serija. Da, u Duško Bena Wikipediji za mene su ovi dopunili sa Nove S, pa su se tamo nasrali o meni da je to toliko strašno, znaš. Sve moje gafove ispade, sve su stavili na Wikipediju. Znaš, to niko nema na Wikipediji, sve najgore u njemu, jedino ja. Pa dobro, onda pročitajte Wikipediju, opet si po tome jedinstveno. Pa znam, ali mislim, baš bez veze. Ali kad sam tražio o tebi, baš teško mogu da nađem bilo šta o tebi. Čak sam i na YouTube-u kucao da nisi gostovao negde, da bih mogao da vidim, da saznam nešto o tebi. Malo ljudi znaju o tebi, znaš. Da. A mislim da te vredi upoznati, jer nekako ja imam tu jaku intuiciju i znam tačno da prepoznam kada neko ima bogat život i kad ima nešto u sebi, umem to da osetim i zanimalo me, znaš. Ali zato nisam mogao da se nešto pripremim eventualno za emisiju, uvijek saznam nešto, mada ovo su ljudi koji su bili uglavnom moji prijatelji, pa o njima i znam. A nekad i neke stvari i tu zaboravim, žemljeno urade neke stvari za koje nisam čuo, o tebi ni reč. Bukvalno ono što si poništen. Drago mi je da kolege, ono, te s koje si kontaktirao, imaju lepo mišljenje, ovo. Evo, juče Stefan te pozdravio, kažem ti, Stefan će isto doći ovde, Stefan Bundala, moj prijatelj. Pozdrav za Bundala, brate. Da, on je kralj i doći će i on ovde. Super. Tako da i njega čekam. I on je baš rekao, zove Saša, baš... On je dobar tip, baš dobar da je. Ja, on... Dobar je glumac. Genijalac je, da, jeste dobar je glumac, da. Ja sam njega upoznao na snimanju Klana. Aha. Pa ja sam sad, pre 3-4 godine ponovo počeo da radim. Ja sam ono... Dok sam studirao, počeo dosta da radim. Ono, film za filmom, ono, do Koske, pa Mehanizam odmah posle toga, pa Apsolutnih 100, gde je već, ono, veća uloga. To mi je već donelo, ono, neku, kao, popularnost. Počeli su ljudi te prepoznaju na ulici, svidela im se uloga. Onda sam radio i, ne znam, uskočio sam u Trainspotting sa Sergeja u predstavu u Bitev teatru. Sergej Đuričko, Boris Milivojević, tu sam umjesto Bokija Dimitrijevića uskočio. Tako da sam ja ono se osetio greškom kao da sam ja u tom nekom nivou.
A što nisam bio, naravno. Mislim, bio sam klinac, ono, zelen, ko ne znam, ko zelena. Ne može zelenije. I i to onda sam počeo da pravim neke greške, da budem neozbiljan, neodgovoran, tako da onda i neće ljudi već posle nekog vremena da sarađuju sa tobom. A ja sam mislio to sebi mogu da dopustim, pa da onda mogu da dopustim sebi da odem, da me nema, da. A brate, koga nema? Bez njega se može, da? I te kako. Da. I onda tu kad te nema već krenu da kolaju razne priče, nešto je istina, nešto nije, ono, prolazio sam kroz sve i svašta, ali onda sam posle, 2005. odlazim na Maltu, tamo sam proveo 2 godine, onda sam došao neki 2007. kraj 2007. i niko te ne zove, niko ni ne zna gde si, mislim, pritom sam se i preselio. Mm-hmm. Drugo, na Malti mi ukradu torbu sa pasošem, parama, nekom kamerom, nekim nemontiranim još trakama što sam snimao, starom kamerom, adresar gde sam sve kontakte imao zapisane, da u slučaju da izgubim telefon, sve su mi maznuli, da. Znači, bukvalno sve, ono, probudio sam se, ja mislim da mi je neko sipao ovaj rape drug ili tako nešto, mislim, onaj Rufi, kako se zove, da. U čepi, onda bi ti silovo. Pa ne, ono, da bi me šanirao. Jer bio sam sa tom nekom Španjolkom i kao bili smo nekom srpskom rođendanu i posle smo došli u klub koji se zove Footloose i tu se ona nešto izula, mi smo naručili tu neke tekile su stajale i tu je stajao neki tip, ono, neki Libanac sumnjivo, ono. Aha. Mada Maltezi, mogu ti reći, u 90% klubova ne puštaju uopšte Libice, ono. Aha. Ne vole ih, ono. Rasisti su, brate, da. Ne svi, ali većina, ono. Čak su i mene, ono, zaustavljali par puta, ali ima i dosta naših ljudi, pa im kažem, iz Srbije sam, kao, brate, ono, naši, ili na srpskom, dosta naših radi obezbeđenju. I ništa, ona se izula tu, počela kao da džuska bosa, isekla nogu, otišao sam do obezbeđenja, uzeo nešto, to joj previo i tu mi je prekid filma. Budim se u nekoj policijskoj stanici. Hangover, brate. Znači, i nemam jednu patiku na nozi. Kao, a bio sam u Footloose. Kao, znaš, kao čarapa i patika, kao. I kucam, ono, otvara mi pandur, kao, ajde, izlazi, kao. Kao, našli smo te na ulici, kao, ležiš bez patike, kao. Stvarno si kao iz filma Hangover, brate. Kao, šta je, fali, šta se desilo? Ono majmunči i zakljeno. Kao, evo, imao si kod sebe, kao, upaljač, kao i 20 centi. Pa rekao, a torba, je neka torba tu, kao, pa ne, nije bila nikakva torba, kao. Pa rekao, kako ću ja ovako do hotela sad, mislim, on mi daje pare, kao, evo ti 25 centi, kao, idi do hotela, kao da imaš, ono, ulazim u buzi jednom patikom, jednom čarapom, znaš, kao, ništa, kao, sve najnormalnije, kao, do hotela, ono, i onda tu zovnem ortaka, pošto sam ja bio pre toga 6 meseci na Malti, zovnem ortaka, Malteza, odemo da te, pritom zovemo sve vreme taj moj broj telefona, ostavio sam maltešku karticu, to je neki treći dan, pazim kako sam stigo. I i zvoni kao telefon, ali ja ne mogu da se setim kako se zove klub, mogu otprilike i odem u taj Pačavil gde su sve klub do kluba, diskoteke, sve je tu, iako to sve drži jedan lik. I prepoznam ja prilike gde je to i kao kucamo i onda malteškom sa njom, da ne bi kao da mislila neki stranci, kao ovo, ono, čisto, znaš, bolje je da on priča. I ona kao da pogleda i kao pogleda, ali ništa nije našla i okej, okay, rekao, ajde da okreni još jednom taj moj broj. I ono, pozovemo i nedostupan je. E sad, da li je ona to našla pa maznula ili sam ja, ne znam šta radio. Ili onaj srpski rođendan. Ili taj srpski, da, uništio me. Mislim da je srpski rođendan. Ubio me srpski rođendan, brat. Prvo moramo da demistifikujemo tvoje ime, prezime, jer to ljudi ovde jako vole time da se bave, da ne bi u onim komentarima ostavljali razne gluposti, želeo bih to da sprečim, pa da konačno otkrijemo poreklo. Saša Ali Domazet, malo pre si mi rekao da je to sudansko, ali tako? Sudansko, jeste, da, sudansko. Moj čale je polu sudanac, polu italijan, rođen je u Sudanu, i on i Keva moja, koja je Hercegovka poreklom, rođena Beograđanka,
su se upoznali u Grčkoj. I tamo su se ono zaljubili. Ta Grčka nešto... Te, ja mislim da si ti ipak više na Ćaleta, jer ta italijanska sudanska krv, znaš, i Sudanci su temperamenti, one koje sam ja upoznao u Africi kad sam bio, da ne ponavljam tu priču, pošto kako pomenem, oni kao, ga opet Botswanom, brate, znam, ali ne mogu da shvate ko je to, koliko sam ja fasciniran Afrikom, dugo to je prava, autentična Afrika, to nije nešto što kao možeš da vidiš bilo gde, znaš, to je jedna druga planeta. A imao sam priliku da upoznam zaista ljude iz mnogih država Afrike, uglavnom najviše Somalice, Nigerice, Botsvance, to ne računam, iz Zimbabvea i kažem ti nekoliko Sudanaca s kojima sam bio isto ok. I oni su temperamentni. Da. Znaš, kad pričaju, pričaju ko ja sam kolerik zapravo kad pričam i oni su recimo bili takvi. Sad, da li se to baš potrefilo sa njima dvojicom, u stvari trojicom, a nemoguće baš da su tako, znaš, i znaju da čašćavaju, znako su, znaš, drugačije su od ovih ostalih, ovi drugi se ne bi votali za novčanik, ne znam, ono zmije u džepu, brate, znaš, da. Jer uglavnom ti kad si belac, za njih, ja sam prije put tamo osetio, malo pre si pomenuo taj rasizam i to nepuštenje u klubove, prvi put sam tamo zapravo osetio što znači stvarno rasizam, kad te neko ne mrzi, ne zato što si kao sa Srbin ili pravoslavac ili ovako, ovako, nego zato što si beo, druže. Beo, da. Ti si za njih bogati, razmaženi ugnjetavač. Da. Ti si kriv zašto oni žive toliko sjebano. Ali oni s pravom tako vide. Jesti, pa ja sam im rekao da jesu u pravu, samo da mi smo imali tu priču, ja i Burazer, pošto je Burazer samo što je došao s Kosova tada sa ratišta, i bio prilično upropašćen celom tom pričom, a sad aj, da ne dužim sa tim, ja sam rekao, ajmo odavde, imali smo tamo sad nekoga, nije ni bitno, da ne dužim, da ne pričam stoti put u programu, završili smo u Botsvani. I tamo, posmatrajući one stvari, recimo, ti ljudi su zaista nas primili kao niko. Znaš, ja verujem da ne bi bio primljen ni ovde na mnoge mjesta, da zakucam sada, ne bi me prihvatili i primili tamo. Da. Tamo sam recimo bio dočekan super, ali smo imali tu priču da smo mi Srbije i da smo mi kao uvijek se Burazer zajebavao s njima kao, brate, mi smo crni od vas, kao, znaš. Međutim, to nije istina, naravno, jer ono što su oni proživljavali da, to je stvarno i što proživljavaju pakao. To baš je pakao. Znaš. I teška su beda. Uf. Znači, mi smo u odnosu... Botswana ne, toliko. Sudan je siromašniji u odnosu dosta. Na Botswanu. Mislim, bar tada bilo, to je bilo... Pa imaju nafte, onoliko. Pa, eto ti. Zato je izbio rat, mislim. Pa, naravno. Znači, ono, sjebali su mi otadžbinu, sjebali su mi majkovinu. Pa, ono. da. Pa, Somalija, recimo, ti doživjela... Znaš. Somalija je bila jedna od najbogatijih zemalja ikada, igde. Da. A doveli su je do toga da su najgladniji, izvini, Etiopija. Etiopljene sam, na njih sam mislio. Jedna od najbogatijih zemalja, ne Afrike, nego gotovo čitavog sveta. I toliko su uništili... Pa i Nigerija. Pa i Nigerija, oni su... Koliko nafte. Nezgodni, da, eto vidiš, pa uglavnom svi koji imaju naftu. Južnoafrička republika. Znači, imaš naftu, najbosti. Dijamant. Imaju dijamant. Nama su nudili, to sam možda pogrešio, što nisam za tada... da kažem, male pare. Nisu baš male, ali za tada male pare, a mogao sam tamo jer bi dobio čak i, kako to Vučić na bolje da kaže, taj grace period, dotirati država. Znači, ti ako imaš 100% kapitala, daš 25% ti da država. Čak i više u nekim slučajima. I kupiš rudnik. I uglavnom, uvek svi nađu dijamante, uglavnom. Nešto. Da, uglavnom. E sad je ostalo vrlo malo bilo slobodnog tog tržišta, kako da kažemo, rudnika. Uglavnom, prekopano je sve u tom delu. Od tu ti treba dosta love, kapiram. Da. Ali da smo prvi put tad osetili šta znači kad te gledi onako smržnjom. Da. Baš onako smržnjom i pokušali smo da sebe predstavimo drugačijim. Jer ja i Burazer smo se ponašali ku Beogradu, znaš. Mi uveče kao prijede nam se kao oko ponoći, ajmo kao ima tamo taj neki chicken licken, to ti kao Kentucky Fried Chicken, samo njihova verzija. I kao ajmo brate idemo, mi kao idemo peške sa ti prolazičko zdeo pijace, to su ti najgori ti krajevi. I on ima da se šeta preko tog pešačkog mosta i posle kao belac na ulici, znaš, posle 6-7 uveče nemaš ti belca nigde.
Znaš, a ne uveče u, u jedan... Da, noću. Znaš, gledajte kao da su ova dvojica normalni, da su pobegli iz ludnice ili o čemu se radi. I svi hoće da ti zvačare, znaš, misleće da si ti bogat. I onda, znaš, ja sam im kupao hranu, onda su me naučili ta dva neka klinca koji liče, ako sećaš onog benda Criss Cross, kako ne, ona dva klinca što su nosili jump. Takva jump. Dva klinca sam upoznao ovaj, u, u Botsvani, u, mi smo bili u Gavranu, ovaj, ispred njegovom bilijar kluba, gde Dejan Burazir, moj dobio želju igra, on bilijar, počeo da ih dera tamo, vidim, počeo se okupljaju, počeo opasno da ih nevira, pošto on kad dobija, nevjerojatno se kurči, znaš. Ja, vrate, ima kojači, pa vrti štap, ja kažem, koji ti je bre ubiće da se ode da, se normalno. Da, on se zezao. Me, pa zezao da. Se, naravno, ali nije normalan. I kad je ovaj mali prišao i pitao za pivo, i ja kažem, pa nisi ti kao mali, brate, za pivo, jaš, on kao, on me pogleda onako, znaš kao pogled, klinac je voliki i ja ne znam da li ima više od 12 godina, 13, ali da se usereš, brate, od pogleda. Saseku ti. I, i njih dvojica, koji su tako, znaš, baš su Criss Cross. I, i posle sam ih ja zvao, ej, Criss Cross, kao. I oni kao mene uče, savjetuju me, nemoj da kupuješ ovde, si ima pivo. Ne tako, nego kupiš litac koji onda se deli, da ne pomisli da si razmaženi bogati belac, nego da si deo nas, da. Isto i s pljugom. Kad te pitaju imaš cigaru, ne, ne, ne daješ im ti kao ispakle pljugu pa kao ono, ne, nego tu koju imaš, daješ dalje. Podeliš. I onda ide u krug. Isto i sa pivom. Da. Znači, a ja sam ono kad doće pivo... Da bi postao deo ekipe. Pa da, brate, prvo ja ne mogu pijem posle da. Svakoga, ne, znaš, nije to rasistički, niti je to kao, nego, naravno. Brate, mi je nehigijenski, znaš, ono, kao, sad pijemo svi iz istog, jebi ga. Možda kad sam bio klinec. O tome nismo razmišljali, ali kad ostaneš malo, znaš, gledaš i te kako. Ja im svima pokupujem po pivo ili pljugi, ako nemaju, znaš, kupim im, u kesi im donesem, znaš, ono. I onda ovaj kao to možda uvredi, kao nemoj to da radiš, kao to je, znaš. Tako da, znaš, imaju neka pravila, ono, nemam pojma, zilion je jedno pravilo koje je potpuno, ono, ali ti su Danci, eto, pošto ti otac su Danac, ja mislim da si ti ipak tu ta neka krv, vidiš kako te vuče, brate, da je, zaljubiš se, odeš, brate, da. Zaljubiš se, odeš. Vuče mi ta Afrika neviđeno. Nisam bio nikad. Pa, jo, ali otići treba je vidjeti. Sigurno, ono. Treba je vidjeti. I, upoznao sam dosta ljudi iz Afrike, iz Gane, recimo, iz tako nekih zemalja i uglavnom govore za Sudance da su dobri ljudi. Jesu, okej okay, su. I oni kao pričaju, sad ne znam koliko je to tačno, ovaj, taj najčistiji neki arapski, kao taj izvorni neki. Pa ni, ovo sve okolo su kao da neka arapski, narečja, neki drugi ovaj... Drugačije se akcentuje ili ne znam, već nisam ono. To je sad, ne znam, ne mogu da kažem. Ali kažu kao taj najstariji, kao neki izvorni arapski. Sad, da li sam ja njih pogrešno shvatio ili stano, oni ne znaju. Ali ne znam. Kao, oni ih svi razumeju, ali Sudanci ne mogu, ne razumeju sve sa ovaj, tog, sa drugih govornih. Ne znam, ovi su s nama pričali engleski, ja vidim da su pričali s ovima iz Botsvane, a u Botsvani se govori Secuana. Ovaj, tako da, da, mislim, ja sam bio lenj, pa meni je nešto baš puno vuklo da naučim toliko toga, osim tih nekih običnih, ono, dumela ma, dumela ra, kad vidiš te kao ovaj, kad je muško, onda je dumela ra, to znači kao dobar dan, zdravo i kako ste sve u istom, znaš, kao u istoj rečenici. A dumela ma je za žene. Za žene. Da. I, ovaj, i vrlo su tu, kako da kažem, zaštitnički nastrojeni prema, prema ženama i ovaj, u smislu, ne mislim sad da, da žene imaju sva prava u tom, u Botsvani da, mislim, znaš, ne znam kako je za ostale delove ovaj, Afrike. Mi smo imali tu, ne znam da li da kažem sreću ili nesreću, da smo bili sa, bila je utakmica, Afrički kup, igrala je Botsvana Namibija. Ili sam je zbog ovog Šapića, što se da se kaže Namibija, Namibija, nije ni bitno, Namibijci su bili s nama u tom hotelu. Ja ne znam zašto se nisam prebacio iz tog hotela, jer te hoteli kao u onom američkim filmima, ono, pali se, gasi se svetlo, gomila mušica, uvijek je pretoplo, uvijek je neko na hodniku, tu je gomila ovaj, ono, narkomana, tu je zajeban hotel, može da uđe neko, svako može da uđe da te ubije. I ne znam zašto se nisam preselio u hotel u kom sam ja radio, znaš, ovaj, koji je ono, pet zvezdica, naš, ono, da ti ne pričam. A šta si radio? Konobar. Bio sam prvo pomoćnik konobara, pa pošto je gazda, ovaj, gazda, mislim, direktor ovaj, hotela, težak rasista, nije dozvoljavao da ja budem pomoćnik, nego je hteo što pre da ja budem konobar. Tako sam igrom slučaja uznapredovao vrlo brzo, naš, što je nosilo veću lovu, mada sam love tamo već imao,
znaš, nemaš ti puno gde da je potrošiš, osim na alkohol, je, mislim, da. Realno ne, nema tu gde šta, znaš, ono. Ta mesta, znaš, ti možeš celo večer da piješ i to što platiš, da, zaista ne možeš da osetiš, znaš. Burazir nije radio, ja sam radio, znaš. Tako da smo upoznavali, tako i stalno sam volao da pričam sa njima, mi smo se najviše družili sa njima i izlazili smo s njima, oni su nas upućivali u razne stvari, znaš, ali je super cool trip, ono kao vozimo se kolima, slušamo Breakerse, sa braćom našom iz Afrike i on njima se sviđa kao sviđa to. Da, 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 da. Pošto sam ja ponov kao muziku bio, ne znam zbog čega. I kao super je ono. Ali su oni nas vodili isto na uživo sešane. Znači, Kutija mlađih sam slušao uživo. Da, i baš sam se otkačio to večer, ono, kao džusko sam, što nikad u životu, ja inače ne radim, kao džuska na stolu, kao ne, potpuno smo bili razvaljeni, znači, od života, ali Afrika je lepa, kako ti objasnim, ali tad možeš da osjetiš stvarno, rasizam ako si u tim dijelovima sa njima, možeš da osjetiš kako te pogledi. Da, kako bi ja prošao? Pa znaš što ti si ono, viš, ovde, dosta si putovao. Ovde sam im nekako, nisam njihov, kao, a tamo verovatno isto ne bi bio njihov. Ne, ne verujem, ono, mislim da bi te pre prihvatili tamo nego ovde. Koga god ovde ljudi ne prihvataju, nekako se bolje snalazi preko i bolje ga ljudi prihvataju tamo, bar tako u mom slučaju. Ne, mene ljudi ovde okej prihvataju. Imao sam malo problema, ono, 90-ih zbog prezimena. Mislim, ime prezime Saša Ali, to doma za ti je Kevino, u stvari, devojačko prezime, koje sam ja na Facebooku dodao čisto ono, da nastavim nekako tu dedinu to, sa te njegove strane, da to ostane, ono, i da bi se lakše povezao sa još nekim, s još nekom možda rodbinom. Da, da, da. Sada više nema toga, ono, kad sam bio klinac, nekako se išlo bre kod te rodbine, čoveče, pa da. I nije bilo toliko kola, ili poslije kad je moj deda kupio Fiću, pa se spakuju, pa s tim Fićom obišli su, ono, išlo se svake godine u Hercegovinu, ono, tamo se obilazilo rodbina, oni su emigrirali, bili u jednom trenutku i na Kosovo, pa i tamo bio deo porodice, kad su iz Hercegovine bežali. Nekako se preišlo, posjećivali su se ljudi, drugačije je bilo, drugačije su i detinjstva bila, ono, prvo nije bilo ovih mobilnih telefona, brate, igrali smo se na ulici, ono, pičilo se, ono, janjine, trule kobile, zuba, ne znam, se sećaš zuba. Kako se mi sećam, da. Zuba je ono baš brutalnije. Partizana i Nemaca, da, kao bojaca i Indijanaca. Da, znači, pa je bilo onda onaj reli, ono, nacrtate stazu sa onim svim nekim preprekama, autići razni, klikeri. Yes. Da, donao sam ti jedan kliker. Ja sam sačuvao ja sam vrlo da ga držim, brate. Nekoliko klikera iz detinjstva. Donosam ti, mislim da je ovo vodenac. A, jeste, jeste. Imao sam neke naftalince, ali rekao, brate, nafta sada, ono, skače cena, bolje da ja to... Ja sam da ga držim, brate, više ka... A nekad sam znao, ono, kad ga uhvatim, da ga puknem baš jako. Da, mislim da, a sad, ovako sad kao one devoječice kad pokušavaju da klike. Da, imam negde oko 34 komada nekih koje sam ofuljio po klinac. Na moj ovoj postolje, da stavim, jer ovo baš je dobar, evo. Da, plavi vodena. A sećaš li džombi? Imam i dve džombe. Imao sam, rekao, da li da mu ponesem ovog, imam jednog Jugoslovenca, ali polomljen je, okrnjen je. Nema vezi, to je super. Okrnjen je Jugoslovenac, jevi ga. Mnogo ti hvala. Ko što je Jugoslavija okrnjena. Ti si jedini koji mi je zapravo donao poklon u emisiji. Jel mi donao još neko? U emitovanju ne, da, dobio sam van emitovanja. Ali mnogo ti hvala. Podsjetio si me baš, sećaš na Rošu. Pa, da, nemoj da pa džidaš. Na troku, nema džidanja. Da, nema džidanja, brate. Da. Zadnje, a uvek je bilo najgotivnije stvari da zadnje bacaš. Da, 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 da. Igrate na troku. Jeste, jeste. Pa stripovi. Sećaš se koliko smo, da, smo se odvajali od stripova. Da, ti si isto želi da budemo to. Politikin zabavnik. Da, da. To je bilo lepo. I onda odjednom krene ono kao neki rat, nešto je krenulo, ti u tom trenutku sam ja imao nekih 14 godina, 15, i kao, šta sad, ono, no ško, ali mlad si, pa ti to nekako nije teško, ono, ja se u soliteru, glavnom družio starijom ekipom, i ortak Gogiša kao, daj idemo u Bugarsku da donesemo nešto da preprodajemo, već je krenulo, ono, nema ništa, prazni rafovi i to,
I sad, ali ja nemam pasoš, a maloletan sam. Tad je bilo, a kad vadiš pasoš maloletan, treba vojna knjižica. Ja mislim, tad sam imao na Čatu i Kevu. Da. Bilo je onaj zajednički varijant. Ovo je ja da bi išao solo, znači sa ortacima, tad sam nekih 15-16 godina morao da odem u vojni odsek i da izvadim vojnu knjižicu. I odem tamo, oni kao ne može bez slike, ja trebam da idem kao za kao 7-8 dana. I gore ja se popnem kod tog nekog načelnika, ne znam već po činu šta je bio. I izvini, tu... Milan Kalinić me zove. Aha, pozdrav za Milan. Da, I ništa, ja čoveku složim priču, nešto sam možda i dodao, malo začinio onako, tužna priča i čovek se rasplače i izdaju mi ono, siđe dole i kao izdajte mu vojnu knjižicu bez slike, evo, vojna knjižica, idi vadi sine pasa, sretno bilo. I onda smo krenuli u Bugarsku, šverc, čokolade. Znači, buvljak je bio... Koja to godina bila? 92. ja mislim. 92. ili 93. Moj ćala išao sam tada. Da. Ja se vratio iz vojske na bedu, isto najgore. Takav je bio. Znači, moja keva tada imala platu 4 marke u Beogradskim elektranama, koja je kao jača firma bila. Da. Znači, odatle smo donosili stepco kiće, smo prvi doneli na pijacu. Znači, ono što može da sposobi puk vojske. Da, brate, sipaš kivi, razmutiš i sipaš u kola i voziš se na kivi. Znam. Isto, mislim, potpuno isto oktansko snagu ima. Znači, jedno smo proveli srpsku novu godinu, 3 dana smo proveli u autobusu, nisu hteli da nas puste da izađemo iz Bugarske. Išli smo jednom našom poznatom agencijom, sad da ne govorim to, i išli su 3 busa i da li je gazda te agencije ili neko već iz agencije, znači mi dolazimo sa robom, stižemo do busa, tu sam prvo naleteo na neka 2 Bugarina koje su mi naplatili 20 maraka što sam pišao na nekom džubrištu, znači bukvalno nije nispetonirano, znači džubrište i oni kao dolaze, nose one tomfa palice kao 20 marke batko, kao šta, kao pišuš tu, ne znaš, kako već, preko da, 20 maraka, kao da šta, pa kao ćeš da dođeš u kućicu da ti damo potvrdu, neko ne treba potvrda, evo 20 maraka, brate, sa onim palicama, posle vidim lika iz mog busa Kenja. Rekao, ove će plati 50 cilje. Kao, bre. Dolazimo, vraćamo se, pokupovali te čokolade, one Panasonic telefone, sve kopije, kineska pijaca. I, brate, ulazimo u bus, hodnik, do ovde, votka. Kartoni, kutije votke. Znači, bilo jedno 40-50 kutija votke stolične od pola litre, brate. Znači, ideš, plivaš po onim kutijama da bi došao do svog mesta. I prva dva, krenuli smo, spremili smo sve za usputne ove patrole, Marlboro i Johnny Walker, i Kinta. To se odmah spremi na početku. Ali za tu votku niko nije znao da ćemo mi to prevoziti za nekoga. Došli do granice, ta 2 busa prošla, mi u tom trećem pozadi, ne može. Dok ne skupite 2 soma, ne možete izaćete s toliko votke. I svakom trećem uzeli pasoš, meni ortaku nisu, ovom trećem ortaku jesu. I ništa, 2 dana tu, Srpska Nova godina, otvorili mi tu votku, cirkam, na cirka, više mislim šta sad mogu, pritom ja sve vreme ložimo, brate, pantom i naš, idemo mi na voz, jebi ga, pa tebi kad vrate pasoš, ti se vrati s njima, znaš. 3 dana na granici i na kraju je vozač kupio deo te votke, više nije ni on čovek mogao, kao evo imam ja voko, dajte, i onda smo skupili, nekako smo izbunarili ta 2 soma da nas pusti čoveč. To koliko sam ja išao u Rumuniju, jebote. E si bio u Rumuniji isto? Nisam, bio sam posle u Mađarskoj, Da, u Mađarskoj si išao po vaj kremi te gluposti, da se dozvoli. Ali Rumuni, u to vreme, sećam se kad sam ja sam tada 1 put i išao, samo nisam više ni išao posle toga. Ulazim u Rumuniju, da smo bili u Bukureštu, Arad, ili, nemam se ti sad, neka, davno je bilo, pa
dobro se sećam i ovoga. A to je ona kriza pre nego što je kod nas krenula. Da, da, da. Da, to je išla moja keva. Zlatno vreme Jugoslavije, a crna vremena Rumunije. Da, Rumunije. Znači, da ulaziš tamo i kad sam se pojavio u farmerkama, počeo se da mi skidaju farmerke, bukvalno s mene da pitaju, ono, ko šta? Da. Ko, jebote, nijem učinu, ono, kao čule, po problem jebote, kao idu gađa. Kao si normalan ti jebote. Da, tad se nosila ono žvake, vegeta, Coca-Cola, najlon čarape, ali smo, podmitili smo, da, ušli smo u tu neku kao robna kuća, nema ničega jebati. I čale dolazi nešto tu sa ovom, ko možda zna rumunski, otko znam je, evo. Ne, on je već pokazao tu vegetu, dao je litru Coca-Cola i ona, ok, za njom. I mi za njom ulazimo u neki magazin, ono nema šta nema. Mislim, nema šta nema. Mislim, ta roba je težak šit, kako da. Telesim. Tu nema ništa, kao. On kao uzmi patike ovo, rekao, gdje ću brez tim patikama, brez idem u srednju, brez ti normalan, evo, te patike, ono, znaš, umjesto 30 imaju dve, znaš, ono, nije bio Adibas i te fore, ono, nije bila ni marka, nema marka. Da, nema ništa. Da, i uzeli mi tu kao gomilu tih stvari i Ćale spusti torbe kod te neke, ja ne znam šta je to, neki restoran. I kako je spustio torbe, krivac se prošao i svukom u sat. Čovje. U jednom potezu, sad koji se profi. Preklopije, mora i da se otključa, ono, znaš da bi ti skinuo. Siko, njegov pet. Opušten. I mazni poče beže i Ćale kao jebaću ti mamicu i poče trči međutim klinac. Zapalio. Kad odjednom vojnik na kraju ulice kundokom tog malog u glavu spiče. Ujebote. I on nesvesti ga na licu mesta jebote. Čovječe. Ja kažem, Ćale tu posla, i Ćale se iznervirao, kao jebate, kucam ga i vio, da. Jebem ti Ćale sat. Ćale izbedačio zbog klinca posla. Brate, uzeo sat, ovaj vojni došao, kao tvoje, dali mu Eurokremić, Eurokremić je bio, jebem ti Eurokremić, dali mu on, kao, super, hvala. Samo što mi je ostavio da tuče onog klinca zbog Eurokremića. Kao treba još nema da... Nemo mu daješ, brate, znaš, grozna scena. A carinika smo podmitili Coca-Colom, jebate. Da. Dali mu dve litre Coca-Cola su bile i još nešto je stavio tu i kao samo. Strašno. Katastrofa. Posto došao kod nas. Brate. Pa te pogledaj kako sad gde je Rumunija, gde smo mi. Gde je Bugarska. Gde je Bugarska. Da, Bugari su meni uvijek mi Bugari. Mi tad kad smo bili... Čim kaš Bugari meni? Ja. Čoveče, to vidiš, na zemlji se meso prodaje. Znači, najlon, ostroje, traska, pa mandano, kod nas, ono, svinja. Da, da, kasa pe na zemlji, na betonu. Da, neki baja tu da ono, yes. Roštilje, ono, kao kućni i kao piše brza zakuska, kao da, fast food, kao tu. Ima one što seče ono pečenje sa onim ogromnim za mesto, da, znaš, ona poluga, ona lupava. Da, ono, rupe po ulicama, baš je bilo kao, brate, šta je ovo? Liže prste daje ti, ono, kao da jedeš, ako pa nema šanse, brate. Otiš, mi smo spavali u tom hotelu, ja ne znam, to je... Evropa. Evropa, bravo. Nemaju Coca-Colu, nemaju ništa, imaju brašljavi... Jeste li ćevape tu u tom ne, hotelu? Ne, nisam jeo, brate. Da, mi smo nisam jeo ništa, uzeli smo neku bečku, ali šta je ono, da, nije bila bečka. Da, mi smo naručili ćevape, ja naručujem kao čudno bi bilo ćevapi na komad i cena, brate. Rekao, aj, možda su toliko bedni, ono, kao 10 ćevapa, ovo je kao, si siguran, kao? Pa pogriješio, 10 ćevapa, ono, kao, što me, znaš, ono, i oni donose ćevap jedan ovoliki, ono, znači, a pritom neke smešne pare, ono, 10, ja pojao 3 kao ćevapa i ono, više nisam mogao. Nadam se da je bilo znači, mjesto. Znači, malo nisam upao iz nekog taksija, ono, u skretanju, ono, lada, neka, otvaraju se vrata, ono, letiš, ovaj se smeje, potpuno nešto, fazon, vamo neke ti, ono, nude neku, neke devojčice, fazon, ono. Da, da, da. Baš je ono, bo, kao da, iz nekog filma, odotno. Ono. Da, da, da. Kode si u Meksiku, brat, tako neko, znaš. Nisam bio, ali... Bezlašće, ono, da. I pakao, ono. Ali oni su se ipak sredili u cijeloj toj priči. Da. Oni su se ipak posle sredili. Ja izvini, samo da produžim parking, Dare. Da, da, samo ti to dok ja... Šteo sam još tu par stvari da te pitam. Dakle, eto vidiš ti kakva to vrela krv. Pazi ti koja je to mešavina. Sudansko, italijansko, hercegovačko, srpski. Da. Pritom, ovamo ovaj pustinja, a ovamo Hercegovina, krš, kamen. Da. I ovaj... Kakav kontrast. Da. Pa dobro, pazi, ja kad pogledam nekako i koren svoje porodice... Ovamo sa Kevine strane, meni je deda Volksdeutscher, Zemunac, bivši zemunski bokser, čuveni, ali Nemac.
baka Crnogorka, s njene familije, oni su Bulatovići. Da. Sa Ćatove strane Zemunci, ali su nekim poreklom tamo, otko znam, iz Nikšića, kao i ovom poreklom. Nemam pojma, ali ko zna, ima, mislim, da. Znaš. Tako da i tu isto jako mešano. U tom periodu odrastanja našeg, mislim, i ošte roditelji, i rodbina i tako dalje, bilo je zaista svih ljudi svih nacionalnosti, da. Naroda, narodnosti, uvijek si mogu da nađeš. Neko se to nije toliko gledalo. Ne, nije gledalo. Se to gledalo toliko. Bar mi nismo gledali to toliko. Sad ja ne znam da li su to drugi posmatrali. Ja sam bio slep uvek na boju i na naciju. Znaš, to mi je bilo... Mi smo tako vaspitavani. Ja, pa mislim, ja sam rođen ono izmešan. Ja stvarno ne mogu da se ograničim nekom granicom da. Ili nekim imenom naroda ili, znaš, pa da gledam samo dotle. Ono. Da, da, da. Da. Znači, meni je ta Jugoslavija bila u stvari ono što sam ja negde. Jeste. Mešavina raznih nacija, raznih ono... Jeste. To sam s nekim pričao skoro i baš pa konstatovali kako nije zapravo bilo ničega, a ništa nam nije ni trebalo. Da. Ovo što... Sa, ne mešam... Bilo je sasvim dovoljno. Pa da, ne mešam ovo sa svom novom politikom. Nećete imati ništa, a bit ćete srećni, ovo što sad prosipaju. Da. Ova nova normalnost i ta sranja. Nego pričamo o jednom vremenu, kada smo išli u farmerkama kojima smo išli, u jednim patikama, jednoj jakni, imali smo jednu zimsku jaknu, i sveći što to nema tu ko sad. Pa, šorceva i onda da, brate, vozi. I ide se nadu, na Lidov, do duše, ja sam na, više tu u Zemunu, i to je to, znaš, kao ne, i, a sada, znaš, otvorim orman i imam 15 jakni i onda kao, ao, vidi ova kakva je sranja, što sam ovo kupio, znaš, postao sam degen, koji više ne ume da uživa. Pa to, u... to nam je nametnuto. To nam je nametno. Pa vrlo sam lako to prihvatio. Pa ono, možda nesvesno, nema da, neš, ono, da nesvesno, kupuješ kao daj za ovo, možda za ovo. A opet smo živeli u tom vremenu kad nije bilo ničega. Ništa vre nije bilo. Pa onda odjednom krene to sve, pa onda da, verovatno se pogubi, željni jeste, svega. Ono. Ja se sećam kad smo iz te bede, da nije bilo bukvalno u prodavnicama, si mogao kupiš onu sonu kiselinu, kao, jedino to kao. Da. Znaš, ono centroprom prazni, rafovi, svi. Jest. I onda odemo u Segedin, tamo se otvori ono hipermarket, ono 40 vrsta neki salama, čoveče. Da, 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 ovdje imaš ono kao, pa, tirovsku salama i... Salama kao neka četvrtasta, pa unutra od drugog mesa nekog bata i seka, pa srce, pa neka betelina, pa ne znam, 50 vrsta kačkavalja, ono, da, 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 sireve da. Obožavam, ja. Ono, pa oni kao zdenke neki radni. Kod nas je bio žuti sir, rećeš, žuti beli. Da, žuti beli. Pa, skoro sam, Tero Sandro mi pravi, sećaš se onih rođendanskih sendviča sa Parizom, izerom, kiselim krastavčićima, da. Čajnom kobasicom i narendanom. I narendanim to sam je terao da mi pravi. Znači, ja, kad sam ugrizao taj sendvič, prvi taj zalogaj, kao da sam osetio čitavo detinjstvo u jednom momentu. Da. Ja ne znam, ja sam emotivac i onda mene vežu te stvari koje su bile nekada. Ja ne mogu da kažem da to bilo super vreme, nije bilo ničega. Ali ja znam da sam ja bio uvijek srećan, nasmijan, uvijek sam bio napolju sa drugarima, igrali smo se, stripove nisam ispuštao i stalno sam gledao filmova. Nije ti ništa bilo teško. Ne, nekako. Ne. Nije ti ništa bilo ne, cimanje. Ono. Sam se cimanje. Da idemo vamo, da idemo da igramo da. Futbol, ne znam, kockice, ono. Da. Nemam pojma, nešto, ono. Kažu, jebi ga, sad si omatorio, kao to je normalno. Znam, ali i ja znam i starije ljude koji su živahniji od mene, koji, da. Znaš, nije im teško ništa. Moja baka pokojna, njoj nije bilo teško peške sad odavde iz Zemuna da ide pešaka do Petlovog brda, ako treba da bi pa nešto... Pa da, ali kupi. Oni su ko klinci to još navikli, mislim, ono, kao pešaka, ideš, ono, za meni baba pričala od tog svog sela, ono, Meča se zove selo u Hercegovini, do Stoca peške, ono, ide kroz to. Da, ali baka je Zemunka, još kao rođena. I još pritom, rođena, ono, vreme Drugog svetskog rata, ono, kao, znaš, Hercegovina, ono, nema koja vojska je prošla da im kuću nije zapalila, da li su to partizani, četnici, ustaše, Nemci, najbolji su, kaže, bili Italijani. Čak su jednom trenutku partizani oslobodili Stolac, kratko, Italijani su ga držali i onda su svakom dodelili po jednog Italijana i oni su s njim delili to što su oni imali, koliko su oni imali, toliko i on. Da. I bukvalno je bila scena Balkan Ekspres, znači,
po pizdi na kraju Italijanima, mislim, njima ni nije bilo do ratovanja. Da. Kao oni su bili muzika i ma kao... Ma da, bre, žene, zeda, pasta, to, vino je. I, i oslobode, povrate stolac Italijani i krenulo je ono, kod koga su bili streljanje, porodica. Oj. I on je tad rekao, kao ovi ljudi su me primili lepo, ništa me nisu cimali, maltretirali, znači normalno sam, znaš, spasim život. Znači. Posle toga im život spasi neka muslimanka. Ono, neka porodica Beća, mislim da, ako se dobro sećam te njene priče, došla baba koja je načula, koja je imala ne znam koliko unuka, već odraslih, koji se spremaju da sutradan pokolju sve. I ona je to čula i došla, prošla kroz kukuruze i rekla, bešte noćas, ujutru će vas sve poklati. I onda su ono, pobegli gore u spegu, u planinčinu. U kakva teška priča. Kad god ko nailazi, znači gore se beži. Da li će se ikad završiti te teške priče? Pa se prostorima? Vraćaju ono, naš, po nešto da se pokriju, po neko parče nečega. Njima nije bio problem meso. Oni su meso imali da klopaju. Ono, imali su to suvo meso. Nisu imali pšenicu, nisu imali hleb. Pa su se od toga razboljevali. Znaš, ono, ne možeš da jedeš samo meso bez ičega. To ja vidim da neki mogu. Mesecima. Ja sam meso prestao da jedem pre 3 godine. Stvarno? Ne jedem uopšte, da. Sad si vegetarijan? Jedem samo ribu. Aha. Nisam ono, mislim da je to peskatarijanac, jedem sireve. Kako? Peskatarijanac. To je nova sad neka vrsta. Ne znam, tako sam pročitao. Kao, peskatarijanac. Da, to su ovi koji jedu ribu i sir i ono, kao jedeš, ne znam, jaja i to. Znači nisam vegan. Nemoj se ljutiš, ali ne više od tih podela jebate, dokle će više da izmišljaju. To sam pročitao na internetu, ono, znaš. Ne znam da li sam peskatarijanac. Mislim, ne propuštaš ništa. Ali meso ne jedem. Ne propuštaš ništa sa ovim mesom koji mi jedemo. Volim meso da jedem, ali sam upravo iz tog razloga prestao da jedem. Da. Znači, nema. Nema pravo meso. Ja ne mogu to što je nekad bilo, kad odeš na ono, Beogradski sajam, ono, pa ona leskovačka pljeka ispred, pa je bilo jedno vreme dobra ona dedina pljeskavica tamo kod, gde je sad bulevar mesa, Pa ne, tu je bilo nešto pod Lipom. Ja se sećam pljeskavica u Balkanskoj, na početku, preko puta 20. oktobra, Leskovačka. Da, kod Krsmanca. Jeste. Toga se sećam. I kad je došao hamburger prvi u Beograd, ono, kad su došli, kad smo svijeli s listom salate, nema veze, da. Bio je ukusan, stvarno, i bilo je pravo meso. A to je bilo meso, ovo sada, da, mi jedemo crkotine neke. Možda je meso, ali čime je hranjeno, ono, brate, stvarno. Su, ono što su odbacili iz Evrope kao isteku rok trajanja, to onda dođe kod nas, razumeš, i završi u tim radnjama, i onda mi ko zna čije lešine jedemo zapravo. Ko zna koliko smo svedoka saradnika pojeli do sada. Da. Pritom sam gledao te neke dokumentarce. Pa ne ozbiljno. Da, sa, pa ko zna. Neki su bili ukusni, mora priznati. Dobrog mesa nema, ono, rade moji drugari o Marka Žvaka, pa oni idu tako, pa probaju svuda, pa od njih, ono, možeš da saznaš gde ima dobra klopa između ostalog. Ali ja to ne, u Beogradu nešto ne, ono, i primetio sam da se bolje osjećam, ono. Bolje spavam, kraće spavam i nemam taj neki umor koji sam pre imao, ono, kako kad se probudim, hemija, kao neka težina, ono, u glavi, yes, nešto, yes. Kako sam prestao meso da jedem, ono. A ja ne mogu, previše ga volim, a znam da je krš najgori, ali nisam u stanju da kao samo jedem povrće, voće, znaš. Jer to nije zdravo, realno, kad pogledaš. Mi uvozimo paradajz, uvozimo pasulj, uvozimo beli luk. Mi smo radili emisiju o tome, baš smo gledali šta je naše, šta je domaće. Da, pored čak, ovolike Vojvodine, ono, iz Srbije. Ali ta zemlja je isto kontaminirana, kako da kažem. I tu naš seljak isto voli malo da zajebe. Nije baš da ne voli, znaš. Da, pa svaka koka kljucala kukuruz. Da. Naš. Pa to košta je svaki kupus futoški. Svaki kupus futoški, krompir iz Ivanjice. Da. Nema me zajebavati. I lubenice iz, kako je, friške belegiške. Ima jedan tamo prolič. Vidi kakav bostano, vidi kako puca. Da, ono, kršina, ono. Da, ja kupim onu žutu, sad vidio sam ima da se kupi u... Žute lubenice, ona. Da, ona, jeste vidio to kako? Vidio sam, nisam probao kako... Nešto slađi u mom životu, nisam imao. Slatka, da, a žuta. Ja dinje volim, ušto volim, onu desert dinju. Jesu, lepe, ali od žute lubenice... Pazi, nisam volao dinje do pre nekih 5-6 godina uopšte. Što ti nisam jeo kuvano do pre 5-6 godina i nisam
nisam voleo, znaš one stvari koje smo mrzeli kao deca, da, spanač, povrće, boranija, kelj, kupus. To sve, ali ja sam to sve zamrzio u obdaništu, u stvari. I, pa jeste, i ja sam u obdaništu zamrziš sve to, ono. I, sada, brate, to. Samo kao ono, kad će da kuvaš ovo, kad će kuvaš ono. Pa, mislim, znaš, ja sam pobegao iz obdaništa, ja sam jednom pobegao iz obdaništa, bukvalno, imao, ti, bile su te neke ovaj, dve vaspitačice, jedna je bila neka Savka, ona me, s njom se nikako nisam slagao, ona me čupala zulufe, ono, keva mi tu šišala, znaš kao, da nema šta. Jednom sam ladno, ono, kao, em zbog klope, em zbog toga što ja stvarno nisam mogao u podne da legnem da spavam. Ajde sad njih, hoće one da piju kafu, pa kao ajde vi sada spavate, ono, ili legnem neki krevet pored igračaka tamo, pa ono, budan ležim, jednom sam ladno zapalio, otišli su da piju kafu, ja sam ono četvoronoške, ono, u pižamici i papučama do garderobe, pre toga sam se organizovao nešto s klincima, kao kopamo nešto, kao šatro tražimo ispod ograde, napravili tu rupicu da tu može fino... I samo sam kaputić ispod žice i došao kući. Sećam se ono, lift je, nije mogao da me nosi, koliko, znaš, moraš imaš određenu težinu. Znao, da prepoznajete. Ali, pa sam mogao, ono, držim dugme 11. sprat i ono, kao došao, baba otvora, kao, ja da ne bio, pa šta? Baš si bio, bre, nemiran, ali svi smo bili takvi u to vreme. Tog odrastanja. I to je bilo normalno, kao vidi mirno dete, pa kao, da. Pa ne može dete bude mirno. Tako, meni je rekla, ti si bio mirno dete dok nisi prohodao da, sam sa 9 meseci. Mi smo... Tako da nisam dugo bio mirno dete. Ja sam bio prvo kao klinac jako stidljiv i ćutolog neviđen, čala se baš brinuo za mene, ono kao, šta je ovo, kao će li progovoriti, pa mnogo je stidljiv, pa... I onda sam u jednom momentu ono, oslobodio se. Pukao, pa da, što kažu iz dolaza, pukao je, dare. I, ovaj, i onda sam odjednom krenuo kao, nemam pojma, ni ja, znaš. Ali dobro sad, ajde, detinjstvo manje više ispašće kako kao dva matorca pričamo o detinjstvu i lepim danima. Nego mi reci, ovaj, sigurno si primetio i ovu političku korektnost koja, kako ti reče, je potpuno ovaj, oksimoron, uopšte jedan glupi paradoks, jer politika apsolutno nije korektna. Daleko to. Da. I ovaj, ta politička korektnost i sve to na što mora čovjek da pazi kada radi, da li emisiju, da li ovo, da li... Bilo kakav javni... Bilo šta, da. Ti više ne smije da napišeš svoje mišljenje nigde, da se neće nakačiti bar 10 njih koji će uzeti da tumače šta si ti želao ili da ti nađu nešto što vređa nekoga i tako dalje. Kako ti gledaš na to? Pa to je jednostavno dolaskom interneta omogućeno nekim ljudima koje ono, s kojima se možda ne bi družio ili koje nikad ne bi upoznao u životu, da ti nešto napišu direktno. Da. I da ti to pročitaš. Da. Znači, nekada je bila televizijska emisija, gledaš, ono, dopada ti se ili ne gledaš, mislim, ako ti se ne dopada, nisi ti sad mogao njima nešto da uzmeš, napišeš pismo, kao odneseš u sanduče, pa će sad baciš kao napišeš, mislim, možda je i bilo to. Bilo je, ono, bilo je nešto, čuo ali, sam, da. Ono, ali verovatno je bilo i nekih predloga kako to da urade bolje. Da. E, sada je došao internet i sada ono, svako može da ti kaže, ono, ti si njima na televizoru, ti si njima došao na gajbu i oni misle da si ti njihov drugar, ono, ili da si im neko ko je tu komšija i da mogu da ti kažu sve šta misle, ono. Jel doživljavaš takve stvari? Pa... Od nepoznatih ljudi čak. Pa ne, ono, ne, možda ponekad neko nešto pogrešno protumači, pa sam ono, počeo da objavim neku šalu, ono, na fejsu, napišem ovo je šala, mislim, ono, kad je bilo recimo ovo sa Novakom što se desilo, meni to, žao mi je ga je bilo, mislim, da, ono, kroz to šta prolazi, bez obzira da li se on vakcinisao ili nije da. I kakav je moj stav po da, tome, ono, da. Dečka su deportovali, mislim, yes. Pre toga su ga primali kao kralja tu, da. Mislim, on ipak osvojio to nekoliko puta, jest, jel? Jest. 9, valjda, puta, nemam pojma. Da li je trebao ovo da bude 9 ili 10? Da, da bi... deportovali da. Su ga. Znači... Pa oni su ga zvali, jebi ga. Ono, kao... Došao je na njihov poziv, da. Znali su da... Da, znači, da li je on došao tamo ne... kao na kao, evo ja shvatio. Ja, došao kao sam, da. Kao, evo, padljel, mogu da uđem. Kao, jest. Ne može. Pritom, evo, mene su deportovali sa Malte,
jer nisam imao papire, ono, tamo može gazda da te prijavi, a i ne mora, ono, radio sam svakakve poslove, ono, radio sam na pakovanju krompira, brate. Znači, ono, ide traka, ono, dvojica probiraju tamo krompir, tu gore se penje kao u neko veliko, kao ovako, kao neki veliki levak, i tu ja stojim s džakom, ono, i kad se napunim 25 kila, ono, stane pokretna traka, ja pritisnem, ono, krompir tu upadne, dam tu nekoj ženi koja nije znala engleski, ako je to tamo službeni jezik na Malti, ona nešto mrlja, znači se ono to prošije, onda ja to na rame, pa na ono paletu, i ono, tako je 11 redova, radio sam i kao konobar. Uglavnom nisam imao papire, i naš lik me prijavi, ovaj, da nemam papire. A ko će drugi, brate? Znači, naš lik me prijavi, ko će, to lik s kojim smo živeli, ono, došla i Keva na Maltu, Keva odmah dobila posao, u hotelu kao kuvarica, iako nije kuvarica, ali tamo njihov problem je što imaju malo stručnih ljudi. Tako da ti sa svojim nekim visokim obrazovanjem ćeš tamo sigurno naći neki posao. Da. Osim ako si glumac, pošto nemaju univerzitet umetnosti, nema to. Znači, najbliže ti je ono lutkarska škola na Siciliji. Ili pantomima na ulici. Da, pa i to onako. Čak sam i žonglirao na ulici. Ovaj, da. Problem je što oni to imaju, to neke ovaj, sitnu toliko kintu, kao naša para jedna. Da, da, otprilike, da. Pa ti ubacuju po tu jednu paru, ono. Da. Ali kao, eto. Znači, bukvalno ne vidiš miliciju tamo. I ono, jedan dan čekam Kevu ispred prodavnice i ono, koče patrolna kola, izlaze i ono, direktno na mene, kao, papiri ovo, ono, ja rekao, pa nisu mi ovde. A nisu hteli da mi produže vizu, ja sam kao neki uplaćivao neke kurseve, to naši tamo rade, mislim, ima 8000 naših, od toga je pola sa papirima, pola ono nije, mislim. Je to mala cifra na 400.000 stanovnika, 8.000 Srba. I ovaj, da bi mi žena rekla u tom imigracionom, to kad mi nije produžila, kao, pa ti si završio, ti si do sad već programer i ne znam šta sve, kao, koliko si ti više ovih, kao, ne, kao, moraš u ponedeljak ući. Što sam ja znao došto naših ljudi koji su došli tamo sa onim SFRJ pasošem, pa ih niko nije cimom, a rekao, ostajem ja ovde, neće se vraćamo, ono, u Srbiji, i ništa. Deportuju me. To je bio utorak, a letovi su bili ponedeljkom. Tako da sam do sledećeg ponedeljka proveo ono, tamo u Floriani, ovaj, u njihovoj toj policijskoj kao glavnoj stanici, ono, u Samici. A pored mene je bio neki lik ovaj, koji godinu i ne znam, 6-7 meseci čeka iz Afrike, ovaj, da potvrde iz te neke njegove zemlje da je on ovaj... Pa da, ali on iz Afrike pa nije bitan. Pa nije bitan. Znači, dečko je prolupao, moj brat, u toj Samici stvarno prolupaš, ono, krevet je od zida do zida, ja sam mogao da dodirnem nogama ovu stranu i glavom drugu stranu, toliki je krevet i imaš dva koraka do vrata i to je to, jedino što ima ono kafe koliko hoćeš su mi donosili stvarno kad god sam tražio Nes i Keva mi je donosila klopu ono, da, tamo, ovo, da. I pljuge, znači da nema šta da čitaš, stvarno počneš da ludiš, brate. Dugo ti traje dan, da. Pogotovo što ne možeš ni da spavaš ono, od nervoze, od svega, od, šta, od neizvestnosti šta će biti dalje ono. A vidiš ti, da. Izvini što te prekidam, ti imaš jednu baš bogatu životnu priču koja se uglavnom kod nas ne cene u Srbiji. Ti imaš holivudsku priču, čoveče. Svaki holivudski glumac ima priču sličnu tvoje, jevat. Ja sam čitao priču Joakina ili kako kaže Joakina Feniksa, ovaj, apsolutno se tu poklapaju neke stvari. Gomilu američkih glumaca koji su danas u vrhu, koji zarađuju enormno velike honorare zato što rade ili se pojave samo negde. Znači, apsolutno, imaju baš takve priče. Ovde sam nosio gajbe, njima to nije sramota kao što je to ovde. Ja sam to pošteno radio, nisam ništa mu pravo. Da, pa nisi došao da lažeš kako si se ti u malteškom pozorištu tamo glumio Šekspira, jebi ga. Znaš, a mogao si da dođeš, nego si svojom iskrenošću ovde, očigledno da se iskrenost ne isplati, znaš, i iskrenost samo može da nam odmogne. Zato izgleda, znaš, život u Srbiji uči da samo sereš, pa zapravo i lažiš. Treba naučiti dozirati iskrenost. Pa kako? Ja ne... Ne znam, ja nisam tako vaspitan i ono, gomilu puta sam ono rekao gde nisam trebao da kažem. Ja bi se sad tebi priključio u iskrenosti. Ili da se suzdržimo. Pa ono, ja ne znam, kako?
Pa ne znam, ni ja. Ono. Umem sad kad pričam s tobom. Verovatno je, da pre toga... Da ti ispoštujem, ono, da bi ti rekao svoje. Pa kao daj da prečutim, ono možda nije toliko bitno. A zašto je to minus? Kažem. To mi samo nije jasno. Za reditelji ili ti scenaristi ili već ko tu određuje, ja ne znam kako funkcioniše svet glume, ove, nisam glumac, ove, mada je to bila moja velika želja, ove, kako oni ne ukapiraju, recimo, koliko si ti svestran, znači, proputovao si ovo, znaju tvoju impulsivnost, znaju kako si radio ovo, kako si bio ovde, šta si bio ovamo, gde si ležao ovde, zbog čega si deportovan, ovde si bio zaljubljen. Znaš, to je bogatstvo. Je, to ti kao pa kod... dobro, ne znaju ni svi tu priču. Pa dobro, možda bi... Evo, ima toga znati, još mnogo, mislim. Pa znam, verujem. Ali neke stvari ti ovde ne smiješ i da otkriješ, jer će ti onda nabiti još veći minus, već će šta će nam ovoj, znaš, daj nam nekog finog, uglađenog iz bogate porodice koji nije izašao iz stana. Da, ko je sve ono što mi nismo. Pa to, ali zar, to ti kao radio voditelj. Kaže, kako se ti pripremaš za emisiju? Radio voditelj, kad si radio voditelj, ti se čitav život pripremaš za emisiju. To je sve ono što si ti prošao, pročitao, doživeo, video, primetio, osetio, sve. Znači, ne možeš to da naučiš. Da. Tako što ćeš pričati o vremenskoj prognozi i govoriti gde je saobraćaj, gde je gužva u Beogradu. Pa gužva u Beogradu na tri mjesta, znamo da. Je. Mislim, nema više gde da bude. Beograd je mali. Uske su ulice i to je to. Sad je gužva u stvari svuda. Pa svuda, da. Svuda je gužva. Ali hoću ti kažem da je radio isto sličan tome. Ne upoređujem radio i glumu, jer ovde se ne glumi, ali svakako da ti treba to iskustvo kao neko životno. Da, i treba ti priprema. Da, ali ne možeš se pripremiš ti sad kao, je, danas ja odlučio sam biti radio voditelj i sad ću ovaj nedelje pročitati šest knjiga i vidjeti informacije. To nije radio voditelj. Jer ti moraš da budeš observator i neko ko je iskusio lično na sebi. Pa, e, pa to je sličnost, recimo, sa glumom. Pa da. Nama je profesor govorio, posmatrajte ljude. Da. Mislim, nijedan lik nije isti koji igraš. Nijedan čovek nije isti. Ono. Ne možeš ti ono, sa istom, ne znam, frizurom, istom bradom, istim gestikulacijom, istom, sa istim glasom. Da. Da igraš različite. Nisi Vuk Kostić, mislim. Znači, ti učiš da praviš lik i tako što posmatraš ljude. Da. Nešto što možda nisi proživeo, tražiš u sebi neko slično osjećanje koje ćeš da prilagodiš tome. Neko je pogrbljen, neko hoda, ono, zabacuje noge, neko vuče, neko na stranu, da. Neko ima promuko glas, neko ima viši malo, neko stvari je... Ali ti glasovi, ja mislim da više... Tako mi... da se trudim da ta svaka bude uloga različita. Ti si glavno negativce glumio? Uglavnom, da. Pa da. Dobro, nije, igram recimo u apsolutni sto, samo da. Neki da, jest. Ono, lik iz kraja, ovaj... Da, da. To je neka opet percepcija reditelja. Ali nema veze, treba znati glumiti i dobre negativce. Da. Znaš, oni su sad zapaženi, meni su uvek bili ono, fascinantni. Ovaj. Recimo, Matthew McConaughey-a, recimo, tog plavušana koji je bio kao ono, u tim romantičnim komedijama, nisam primjećivo, čak sam ga prezirao kao glumca. A onda sam odgledao True Detective, pa sam krenuo Lincoln Lawyer, tako beše, pa još i tako dalje. I onda sam shvatio kako je ono glumčino. Evo, da, on je odlično. Koliko je vremena potrošio na te glupe romantične komedije, izigravajući lepoškasto kao oni se zaljube. Mislim, isprazno ništa. Da. Znaš, niti emocija postoji zapravo prava, niti bilo šta ovde je brilirao. Mene je oduševio. Kad sam vidio True Detective, ja sam ostao bez teksta. Drugo, ta moć transformacije kod njih, da smršaju, da se uguje. Jesi video koliko je mršao ovde da igra ovo, kako se zove taj film? Oboleo cide, bože, bio je film. Koji je to film? Prvo sam ga spazio u Vuk sa Wall Streeta sa DiCapriom i tu je već mršav, rekao, šta je njemu čoveku da se nije nešto ono razboleo? Priprema se za Vuk. I nedavno vidim film gde on igra nekog lika obolelog, nisam ga odgledao do kraja, obolelog od side, tu poznaje neku transrodnu osobu. I da oni nešto tu... Ne... Znam. E to je sa kaubojskim šeširom. Ono, sad to. Video ti njega, on je tu mršavio kad od mene. Kad to kupuje čovar. Automat, kad puca... Znam. To je taj film. Odličan film. Znači, koja je to transformacija? Sasetio, da. Mislim, pa i De Niro koji se ugojio za razjarenog bika. Ono, nabacio 40 kila. Dallas Club.
Dallas Buyers Club. E, to. Da. Ali gledaju, ali oni imaju i vremena da se pripreme. Mislim, tebi, oni mogu da uzmu u sebi 6 meseci i da se spremaju za ulogu. A ti ovde nemaš to vreme, ono. Tebi ovde jave, kastingujemo te za to, aj snimi ono na gajbi, pošto sad korona, da ne dolaziš, snimi ovo, evo ti tekst i pošaljemo ono neki dijalog, meni Keva baca replike, ono da se snimiš telefonom kao, snimanje tad i tad, kao evo ti scenarijo, ono dobiješ samo svoj separat, niti ti znaš šta je bilo pre toga, znači sve to moraš da domaštaš, da ono, da napraviš to je neki lik, niti znaš šta se dešava posle toga, a sve ti to treba da bi napravio. Da, kako ćeš bez toga da sluši. Nego dobiješ ono te dve, tri stranice i kao, kao sutra preko sutra snimamo. Znači, ti imaš, nemaš puno vremena, ni ti imaš taj luksuz da sada odbiješ, bar ne ja, da sad odbijem 3-4 projekta da bi se posvetio samo jednom projektu. Pa vi onda super glumite s obzirom na tako malo informacije. Da, ljudi ni ne znaju, ono, ovde se brzo radi i nema vremena. Šta smo mi kao Hollywood, Bollywood, šta je, misli, zašto nema vremena? Pa počelo dosta da se snima, nema glumaca, ono, ja sam vidio podatak prošle godine da su u jednom trenutku snimalo oko 50 serije u isto vreme. Što je super za mene i za moje kolege, je to super da ljudi imaju da rade, mislim. Otvorilo se toliko privatnih akademija, u moje vreme nije bilo. Bio je samo se otvorio 95. kad sam ja upisao braća Karić. I Bekjarev je imao. To je, tamo je, ne znam da li on imao, ali on je predavao na braća Karić, imao klasu. A onda je kod njega. I oni su imali po 3-4 klase godišnje gde prime po 20 glumaca i onda je broj glumaca ono, porastao žešće kod mene na faksu, jedna klasa godišnje, ono, prime do 12, nas je bilo 9 na klasi. Ovaj, 4 muškarca, ja mislim, da, Kičić, Marko Urošević, Mihajlo Lađevac, Mihajlo Ivanović i ja, i 4 devojke. Milica Đukić, Ljubinka Klarić, Boba Latinović i Dina Prelević, preletala ćerka. Znam. Nas 9. Pritom, na trećoj godini bilo nas je već 5. Ovo je otišao, otvorio kafić, ovo jedan se posvetio nečemu drugom, oženio se. Onda su bili oni studentski protesti, pa tu nismo učestvovali, uopšte nismo radili. Imali smo povremeno neke časove sa profesorom, ali studentski protesti krenuli su upravo, ne mogu kažem sa mog fakulteta, ali tamo je krenulo, sećam se, Čeda, ja mislim da je on bio na dramaturgiji, Čeda Jovanović, Marko Sopić, reditelj, ja smo tamo neke zvučnike, ozvučenja vukli, zove se ova Akademija likovna, krećemo ka gradu, počinjemo studentski protest, kad su ovo pokradeni izbori bili. Znam. Znači, solidarisali su se ljudi, kao i za vreme bombardovanja, kako su se ljudi solidarisali, čovječe, nije bilo prevoza, staviš ono, prst izbaciš, stopiraš, odmah ti neko stane, aj sad probaj da stopiraš, šta se desilo, šta misliš, šta se desilo sada s nama? Je li moguće da smo, vidi si, dobro, ti si uglavnom na Facebooku, ja sam, nažalost, i na Twitteru, i na Facebooku, i na Instagramu. To je meni, pa ja moram da bih reklamirao i podcast, i plus, eto sad i taj dizajn, pa moram da budem prisutan svuda, nažalost. Ne ostavljam često komentare lične, neke sad ni vezano ni za politiku, pogotovo ne za rat koji se događa. Prestao sam onda i u COVID-u, jer ako želim da kažem reći u podcastu, ali hoću ti kažem koliko su ljudi postali toliko nešto besni i toliko nešto puni mržnje, da je to prosto... Jeste, to je tačno. Odvratno. Bahatost nekada. Odvratno. Jeste. Nikad ovako. Kao da će nešto, kao da svakog sekunda da će sve eksplodirati, tako delo je, znaš. Napeto je, užasno napeto. Jeste, to sam ja primetio. U vazduhu osjećam prosto, znaš... Previše ljudi gledaju televiziju, ja mislim da je to. Pa kako je moguće, svuda u svetu smanjuju gledanje televizije, prebacuju se na te platforme koje baš služe da nađeš nešto što će tebi da odgovara, da te opusti ili već ne znam ja šta. Jedino mi gledamo ovde mainstream medije i što je najgore, verujemo jebenim mainstream medijima koji nas lažu godinama. Znači, nije mi jasno kako smo mi, šta je nama, smo mi normalni. Pa imaš ti ove starije generacije koje su odrastale potpuno drugačije,
koji veruju da ako nešto je na televiziji, da, to ne to može da bude laž. Kao i novinama, da, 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 znam. Znaš, ono, kao jednostavno im to ne mogu, da, da te dve stvari ali njih razumem, ono. Ja njih razumem nekako. Oni veruju slepo to što čuju, to je tako i gotovo, brat. Ne možeš da ti njima da objasniš da to možda nije tako. Pa ne možeš da objasniš mladom čoveku, a ne njima. Mislim, ja njih i razumem, oni su rasli dugo vreme. Tada kad Mić Orlović izađe, ili kogod od tih voditelja, spikerki poznatih dnevnika tadašnjeg, znaš, to su rekli, amin. Drugo, ili su dva programa, ja sam rastao vreme kad smo imali dva programa, da, televizijska. I onda se pojavio treći kanal. Ćale me tjera da budem daljinski, prebaci. Daj, da. Ovamo Tito priča, prebaci nazad, ovam prvi da. Program, ovo dnevnik, prebaci, prebaci. Konačno drugi, počinje da. Pozdravište u kući ili Sedmorica mali, da. Kao Bože, hvala ti. Obraz za obraz. Yes. Ja sećam ono, zvoni telefon, Kevin kolega javlja kao, nađite treći kanal, se otvorila se nova televizija. Bilo, da, kasnije. I ono, MTV. Yes. Pojao, MTV, sveći. MTV spot. Jo, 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 MTV Raps. Da, MTV Rap, YouTube, ja sam to obožavao. Pa ja sam, ko nije. A imao sam neki ono, Aiva, televizor i video, player zajedno. U jednom. E, tako da mi je bila ono konstantno jedna VHS kaseta ubačena i kad nađi naleti neki spot, ja ono snimam. I ovaj, imao sam komšiju nekog, ovaj, bio je lik neviđeno, ja, bukvalno najjači lik na Novom Beogradu, ono, udarcem ubija, brate, znaš, ono, kao udara levom, kao plašio se da, ovaj. A desan se plaši? Baš, ono, lik, nije kriminalac, ali jak, užasno. I da, on nama, ovaj, Kevi, mojoj babi, oženio se i sad dao njima da pogledaju tu svadbu, je. Nisam ni znao da su oni gledali tu svadbu i da je ta kaseta ostala. I ono, vraćam se iz škole, uključujem ono MC Hammer, Can't Touch This, i uključujem ono snimanje i da premotam ono da vidim kako sam snimio, ono da kako, znaš, ono nije svaki put dobro. I kao vidim njegova svadba, brate, ide i odjednom uleće MC Hammer, ono, gotov sam, brate, kako ovo da mu vratim, šta da radim? I onda sam samo sneg presnimio preko toga, ono, i rekao sam mu pre par godina, ovaj, kao, ej, kao, znaš, ovaj, da tad sam ja, ma kaže, dobro, ja sam imao tih kaseta, kao, šta, ošte nije bilo problema, ja se usjećam. Sjećam, da bi, kad otkineš, onda ne možeš se snima na kasetima, da, i zaštiti, da. Staviš selote preko, da možeš da možeš da snimaš. Bože, kasetim tih stvari, evo te, i sad, podsjetio si na treći kanal, koliko je to bio dobar kanal, koliko smo mi to gotivili. I najbolji novogodišnji program je bio onda sa Kojom i Bijelom. Srđan Dragojević. Je li tako? Dva sata kvalitetnog novogodišnjeg programa. Da, i stvarno jeste ono bilo nešto do tada neviđeno. Jeste, da. U industriji snimano je. U industriji, a? Da, u industriji je to snimano. Kako je to bilo? I ja sam čekao taj MTV isto ko zebo sunce. A mislim da je vaspitanje drugačije bilo. Pa kako, ne, mislim, sve je bilo drugačije, znaš. Mislim, muzika je bila drugačija, osjećalo se kao da će biti uvek lepo. Da. 80-te su tako delovale, znaš, kao bit će samo još lepše. Bezbrižno. Pogledaj samo muziku, hitove tog vremena. Evo sad smevaju, vidim, Rick Astley-a. Ono, ne bi gano, ne, ne bi gano, ne, znaš, ono stvar. Znam. I smevaju ga, kao on je sad predmet sprdnje, znaš. Kao, to je muzika koja je nosila jednu vedrinu, optimizam. Možda je to smješno, kako ti kažem sada, kad ovi klinci pogledaju sve to, kažu, šta je bre ovo jebot. Ali ta muzika je nosila optimizam. Filmovi su bili, komedije, sjeti se tih komedija tog vremena. Antiheroja, heroja. Da. Danas je antiheroj malo više na većem pijedestalu nego heroj. Nego heroj, da. Znaš, ovdje su za nas heroji samo ovi Avengersi jebeni. Razumeš? Joj, tih Avengersa, koliko toga ima, čoveče, Bože. Ja sam nekad maštao da vidim te Marvelove i DC stripove, a sad su mi se zgadili. Da, toliko, brate, ima, bre. Da, ja ne znam za koga se to pravi, brate. Pa za, evo, za ove generacije. To gledaju, jel to mislim, očigledno gledaju, očim to oni prave, mislim, ne bi oni pravili da se to ne gleda. Mnogo, ja preporučujem neki film i kažu, brate, to je za matorce.
za matorce. Za matorce. Da, imamo podelu filmsku na nove žanrove, naš. Kao film za matorce. Pa ne znam, meni je film, film. Ja kad sam napisao da sam kupio knjigu Woody Allena, apropo ničega, njegova biografija, kad sam okračio, kao mani mi tog manijaka debila, kao on. Znaš, ljudi su počeli ulaze u privatan život sada, pošto je ona ženio svoju pastorku, mislim, da. Znaš. I počeli su dolaze u privatan život i glumaca, i reditelja, i scenarista, otuda. Pa zato što smo im toliko blizu, ono, na ono, par klikova, pa, telefonom. Pa znam, ali mislim da to nije presudno, otkud mi znamo naš... Pa ne znam, ono, mislim, ne znam. Ja sam negde pronašao u nekom komentaru ispod nekog klipa, da li je to iz neke serije ili ne znam, gde pronašao sam komentar, ali je smršao ovaj, sećam ga se iz apsolutnih 100, kao odličan je bio, vidi ga sad kako je mršav, kao heroin, kaže. A ovaj drugi mu odgovara kao znam. Znaš, kao, znači oni znaju, koda su oni sa mnom bili i proveli sa mnom, koda su se drogirali sa mnom. Je, da, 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 pa da. Ono, kao, bukvalno steo napišem 10 ortacije. Nisam znao ono neke stvari, možete mi ispričati neke stvari o meni. Ono, kao, a viš kada to potreba ljudi da komentarišu, prvo muškarci nečiji izgled. Čim te nema ili se drogira... ili je u zatvoru, znalo bi se da je u zatvoru, da, znači, ili se drogira ili pije, nema treće, ono, da, znači, mene toliko nije bilo da sam se ja vratio kroz statiranje, brate, to si ti pričao. Da, da. Počeo sam da se prijavljujem za statiranje, ono, sedim u publici i aplaudiram, ono. Pa kako je moguće, kako nije sramota te reditelje i te ljude koji su s tobom do juče? Pa ne znaju ljudi, ono, ne znaju gde sam, nemaju moj kontakt, zaboravilo se. A misliš da bi drugačije delo reagovali da znaju? Pritom, čim kolaju te neke priče takve, onda to mora da je istina, ono, znaš, neće niko da te pozove, da te pita, ono, ne kažem niko, ono, ima Kapiro. Ljudi stvarno koji su me pozvali i ono, i počeo sam da radim u odnosu na ono, pa prošle godine sam snimio više nego za poslednjih 16-17 godina, ako ne i u celoj karijeri, ono. Kao snimio sam 5 serija u jednoj godini, ono. Znaš, ali ono, ljudi te zaborave, bukvalno ono, kad me pozovu, kao, pa ja sam potpuno zaboravio, gde si ti čoveče, kao, pa što se ne javiš, pa znaš, čim prestaneš i da cirkulišeš, da se krećeš da, u tom društvu, da. Stvarno te ljudi zaborave, znam. A i oni koji te znaju, neće da te, ono, znam, dobro. Neće neki da te spomenu, ono, znaš. Pa mislim, glupo je, da. I glumci, ne samo glumci, ljudi su sujetni, ono, ima dosta sujetnih ljudi, ono. Misle da ih možda ugrožavaš, ono, ili znaju da si dobar, pa zato neće da ti jave, možda za neki casting ili za nešto. Ima i toga, brate. Verujem da ima toga. Toga ima, nažalost, svuda. Mi smo, mislim, takav, generalno smo postali takvi ljudi, znaš. Uglavnom svi gledaju samo svoje dupe. Znaš, ne postoji ta neka, evo viš, mene je zvao momak neki da dam, dao sam prvi intervju, juče sam ga poslao, posle godinu dana. Pošto kao da nisam postao da. Godinu dana, nijednu tezgu nisam imao godinu dana, pošto ja radim stand-up, ne znam da li znaš. Znam, kako ne znam. I radio sam jedan. Jedan na jednom splaviću u blokovima. I to je bilo sve. I nikad me više niko nije zvao ni za jedan nastup, a više nego ikad nastupaju moje kolege, da kažem. I dao sam prvi intervju posle godinu dana, prvi put, a taj dečko je rekao, ja sam zapamtio kad si ti meni pomogao, pošto on kad je otvorio taj portal, nisam ja njemu neku veliku pomoć sad tu pružio, ali sam pomenuo to u programu, rekao da ljudi pogledaju, pozvao ljude, šta mi je to problem da poguram nekog mladog čovjeka koji nešto pokušava da pokrene. Mislim, ne košta me stvarno ništa, a mislim, ako mogu da pomognem, zašto ne bih, znaš? Da. To nisu pomoći, ali on to smatra da je velika pomoć i baš sam mu se zahvalio što me, eto, on se odvažio da uradi sa mnom intervju, zato što sam ja okarakterisan tu maltene sada kao državni neprijatelj broj jedan, znaš, što uopšte, mislim, nije istina, naravno, to su ti te priče, posledica tih priča, ovo je, ovako je, on je ovakav, on je onakav, ko zapravo zna
kakav si ti, naravno, i šta ti u sebi nosiš i zapravo ko uopšte želi da se zagleda duboko u ono što si ti, s čime si ti priuđen da živiš, da, i eto, zapravo, često pominješ i majku i baku i vidi se koliko si tu privržen. Ako neko hoće da analizira, vidi se tu koliko si ti privržen zapravo porodici, naravno, i koliko ti ona znači. To ako neko hoće da analizira, dobro. Da. Sad, ako hoće da analizira površno, znaš, da muškarac analizira drugog muškarca, da li on smršao ili nije, meni je to potpuno idiotski, evo te. Da. Pa ne znam, ljudi se hvataju za te neke stvarno sitnice, ono. Debili, nešto, bre. Što stvarno je ono potpuno sporedno u celoj priči. Koga briga, da li ti kakve to vezi na sa životom? Znaš, kao, da li si rekao, kao ta jedna rečenica od dva sata programa mu smeta, kao, i sad se uhvati za tu jednu rečenicu. Da, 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 i ko, uf. Umesto da pogleda ta dva sata programa, pa da, znaš, pređe preko te rečenice, jednostavno ne slože se s tim mišljenjem. Pa dobro, zašto? Pa i ne mora da se složimo oko svega, zašto bi morali? Pa ako nemo, nismo ono... Evo, tebi se svidjela Konstrakta, meni se nije dopala ta pesma, jel to sad znači da ne možemo da pričamo dalje? Da, sad kao, ej, neću s tom da razgovaram. Da, da, kao, brate, idem kući. Potpuno idiotski je. Znaš, zašto ljudi imaju tu potrebu da budu sudije dželati, da budu... Zašto dolazimo... U vreme 2000 godina kasnije, posle Hrista, mi smo ponovo u eri nekih tamo ljudi koji kamenuju, jebote, koji, da, znaš, kao... Ja mislim da to nije ni prestalo. Ono. Pa nije, mislim. Ako pogledaš kroz poslovice, recimo, sve ti je rečeno u poslovici. Sve. Bukvalno koja god tema i postoji poslovica za to, mislim. Ja, to su ono uputstva za život. Znači, bukvalno toga se drži... A tu možeš da vidiš i kakvi smo kao narod, tačno, i kao ljudi. Tačno. Ne samo mi, ono, kao, nego ceo svet, mislim. Ja sam čitao srpske narodne poslovice i zabezeknut sam nekima. To sam pominjao u programu. Postoje dve, samo ne posvetim druge, poslovica, narod naš mislio. Brat sestri najbolje smesti. Da. Naš. Prilično bolesna poslovica za jedan ovako politički korektan narod. Da. To me podsjetilo, nemam baš bolestan vic. Ispričaj slobodno. Baš je bolestan vic. Nemo vezi, ja volim bolestan vic. Nemojte se ljutite, ovo nisam ja izmislio. Ekipica, ono, zovu ortaka kao na fudbal, znaš to, kao, ne, kao, brate, aj, kao, znaš, kao, izađe na prozor, aj, brate, siđi, hoćeš na fudbal, kao, ne mogu, brate, bolestan sam, aj, dobro, nema veze, kao, siđi, šta ti je, kao, brate, bolestan, pa šta ako si bolestan, brate, siđi, pa, brate, bolestan sam, jebem sestru, brate. Još, kako nisi dobar, čuo? Pa sad kad si ga ispričao, ali si ga ispričao na drugačiji način, bolestan, ali je super. No. Pa da, ali to, kažem ti, u poslovici, srpske narodne poslovice. Da. I još... A koja ti je druga? E, ne mogu da setim, pokušavam. Kako beš ono? Pa znaš, i ostala mi ona naša zebavanja na slavama, kada odemo na slave, pa kao, kumo, što ti je riba? Da. Prste da pa onda ono, kuma se smije, a onda oni kao svi, razumeju koliko je to zapravo pokvareno i mislim, neumesno na kraju krajeva. Naravno, da. Jebote, znaš. Ali ne možeš više ni da se šališ, čoveče, da se stvarno neko ne nađe uvređen. Pa ne možeš. Stvarno moraš da ono nosiš tablu, kao, ovo je šala, na, ljudi, ne interesuje me ni politika, ne interesuje me ovo, interesuje me humor, interesuje me gluma. Interesuje me ono, moja bašta, moje mačke. Sad ćemo pričati o tom dijelu, da, to sam znaš, se čuo. Moja keva, baka je preminula, otišla je, ono, to je, znaš, druga priča, ostali smo keva i ja i ono, guramo dalje. A, to vidiš. Ne, ljudi, kažem ti, površno gledaju stvari i ta površnost na kraju će nas koštati sve. Svako pojedinačno. Ljudi misle da su, znaš, izuzeti iz neke stvari, zato što se trenutno nalaze u nekoj gomili ljudi koji ih zavarava tom nekom iluzijom u kojoj oni misle svi zajedno da žive u tom mehuru, znaš. A zapravo, pre ili kasnije, svako izađe iz tog mehura i dođe na red. I onda se ljudi tad osete tek ugroženi i onda tek tad razumeju, na primjer, likove poput, a ja ću uzeti, bit ću slobodan da kažem tebe, mene i slične nama, znaš. Bože. To je ono što, ti opet parking, a? Parking je ovaj, ne znam, to može više puta... Prokleti parking. Teo sam sad da kažem da će svako pre ili kasnije doći u situaciju da zavisi od drugih ljudi i da je dobro da se stvara ta banka usluga gde ljudi jednim drugima zapravo čine, ne novčano, nego govorim, ovaj, u smislu
te male pomoći koje mnogo znači. Pa nekad je dobro i da te neko, i lepo da te neko pita kako si, ali zaista da to pita. I to je lepa stvar, koja se danas retko kad više i događa. Danas je piti u prolazu, ono, e, kako si, šta ima, sad ga baš boli dupe, zapravo, i kako ti... Kad bi krenuo da mu pričaš, ono, kao... Rekao bi, evo te, a pitao sam te radi reda. Kao s bolestima. Da. Ali dobro, ti si našao, recimo, i svoj neki, hajde da kažem, izduvni ventil, ili možda nešto što bi moglo možda da preraste u nešto što je kao sad hobi, a možda može da bude i tvoje buduće nezanimanje u smislu, ali možda može da ti pomogne u vremenima kakva dolaze. Sad trenutno jeste neko digitalno doba, ja znam pošto se bavim time, ali to digitalno doba može da nestane u sekundi. Da. Danas smo evo, bili bez struje jedno 5 sati i shvatili smo koliko smo nemoći bez struje. Ne da. Možemo skuvamo kafu, ne možemo da uključimo kompjuter, ja ne mogu da radim posao, ja ne mogu ništa. I onda sam shvatio da zapravo mi treba neki backup plan. Ja nemam neko selo gde bih ja mogao da odem, da nešto napravim i tako dalje. Ti se baviš cvećem, povrćem, biljkama. Da. I ja mislim da to je lepa stvar. To me opušta. Da. To me bukvalno, ono, isključim se, ono, i znam zašto to radim, ono. Znači, i bukvalno kako seješ, tako žanješ. Znači, ako stvarno vodiš brigu o tome i ako budeš sreći da te neki grad ne ubije ti sve to, jel? Da. Stvarno, ono, to rodi. Mislim, ja nisam imao pojma o tome, ono, rekao, kao daj da probam, imamo to parče zemlje u tom zajedničkom dvorištu i okej su tu svi ljudi uglavnom. I tu sam počeo sa, ono, paradajz, paprika, krastavac. Da. I ono, počeo sam tome malo pažnje da posvećujem i ono je počelo da rađa super čoveče. Opet onaj pravi paradajz, ona miris, ne prskan i ne tretiran da. Hemijom, ono, tretiran ga koprivom, znači. Da. Za sve bukvalno postoji rešenje u prirodi, ono. Ne treba hemija da bi se insekti, ono, suzbili. Ne treba, ne znam šta, da bi se puževi oterali iz bašte. Da, ne moramo da krećemo drveće u belo da bi opstalo. Naravno, ono. Znači, postoji, recimo, protiv tih puževa jež. Nabaviš ježa. Mislim, ili, ne znam, bumbari, ono, ljudi kupuju i drže u, ono, baštama svojim i plastenicima roj bumbara. Stvarno? Koji teraju sve druge insekte. Da. Znači, ne, ono, ili kopriva se potopi nekih 14 dana, to se procedi, pa s tim možeš da zalivaš ili da prskaš protiv insekata, tera, možda zasadiš lavandu i postoje još neke, ono, kulture koje možda zasadiš, koje ti služe kao insekticide, ono, teraju insekte. Sveće, isto. Ti mi počeo slučajno da se, ono, baviš ili si već kao pre imao neko? Pa ne, ono, odrastao sam u blokovima, tamo da. 30 godina na 11. spratu, duplo veći je stan nego što je ova sada kuća, ali šta ti vredi sav taj prostor kada, ono, evo sad za vreme vanrednog stanja, ne mogu ljudi izađu napolje, ja izađem u dvorište, ono, hladovina, drveće tu, ne znam, višnja, vamo, ono, baštica, uberem, krastavac, ono, miriše, onako, paradajz svež, bosiljak, začinsko bilje, cveće tu, lepo, brate, odmore se oči, ono. Da, da. Znaš, uživaš, bez obzira što ne možeš na ulicu, ali bar si napolju, mačke, imam 6 mačaka, Imamo jednu, brate, ne znam kako ćemo. Sve su spašene sa ulice, jedan nije, rodio se, on njega obožava, Mile, ovaj mačor, beli mačor s jednom crnom tačkom ovde. Ovo i dva crna uveta i crnim repom. Sav je kao tako kao sastavljen iz nekoliko delova. Užasno je pametan. Samo bukvalno što ne progovori. Sve razume, on kunta sa mnom, ove pokevi leže, ona mučenica s njima, ovaj sa mnom ide, ono, otvorimo ćebe, on uđe tu, okrene se, on gleda me par puta, me on pomazi i ono, nas dvojica zajedno kuntamo, ono. Jel misliš možda da starimo pa onda polako pronalazimo smisao u tako nekim stvarima kao neko bekstvo, kao što je bašta, cveće, povrće? Pa mislim da da. I znaš, to ti sigurno ne bi palo na pamet pred 20 godina, rekao bi ja je pre kak ja. Da, nije me to interesovalo. Mi smo imali tu neku vikendicu, sticajem nekih okolnosti smo ostali bez toga. To je pripalo moje sestri od uvek, koja je to zapustila i to je stvarno šteta, to je blizu Beograda i Zabarajeva, veliki Borak se zove selo. I to su moji baba i deda napravili upravo za to, neko bekstvo iz grada, ono, to je 35 km od Beograda,
ali ono, imaš tu sve, i tu je bilo i povrća, baba je tu sadila sve i svašta, ono, blitvu, kupus, krompir, ovamo je bila ljuljaška koju je meni deda napravio pored jedne breze, neki borovi tu, ruža, ono, bunar, mislim, vadiš bunar, ono, da, pumpaš da. Vodu iz bunara, mislim, drugačije je to bilo. Lepo je, mene to opušta, ovaj, to čupkanje trave oko biljaka, oko pavanje, da, da. Pa svaka biljka ima neku svoju vrstu nege, neka ne voli direktno sunce, neka, nekoj treba sunce. Evo, ova ne voli, zaliva. Ova ne voli stan. Da. A nju su mi urekli, brat, urekli su je, brat, ovi koji su stalno, kogod je gledao emisiju, prvi komentar, ili prva dva, tri komentara bila su, šta si stavio iza gosta tu biljku, drvo života, kao, izgleda kod ima rogove. A ja sam namjerno htio da popolim prvo tu rupu, a drugo, volim da imam neku biljku. I ona je jadna od svih tih zlih komentara uvela. Da, mislim da je uvela da, od toga što možda nisi posvetio pažnju. To je živa istina. Možda pronađeš na internetu u stvari kako bi, možda je mala ova saksija, možda je koren već prerasto to, znaš, možda bi u nekoj većoj saksiji ovaj prorasla. Možda da se skinu ove stare. Znam, pa da vi koliko ih. Naprimer, kod begonije, ono, kad skinemo one neke stare grančice i stare, one cvetove koji se osuše, odmah krenu novi. Kao da im odstraniš nešto, pa dobiju snage ovaj, da rastu. One bar imaju moć da se regenerišu do jednog momenta. Da. Ali ja sam se jedno vreme baš ložio da ovaj, pokušam sa bonsai ovaj, drvećem. Da, to je mene isto privlači. Znaš, prvo bi bio super fazon trip da otputujemo negde, da pronađemo prirodni bonsai negde, nešto slično tome, i da onda pokušam da, video sam na YouTube-u, hvala Bogu, sad ima svega. Svega, da. Znaš, ne moraš da gledaš Darka ako ti je dosadan gost i da mu ostavljaš komentare, da. Ili dosadan ti je Darko. Ovaj, znači, može da se nađe nešto što može da te zanima. I to me baš nekako, od uvijek se oduševljavam uopšte japanskom tom kulturom gajenja. Da, oni su genijalni, kako uspiju da naprave kocku od ovoga, kocka sa lubenica, možda delo je nama jako čudno to sve, ali recimo bonsai sam zavolao još od kad sam bio ono klinac. Da. Kad sam prvi put video Karate Kid, sećam, pa kad sam... Mr. Miyagi. Mr. Miyagi, koji to strpljivo lagano, a žicama se nešto vezuje, pa ima oprema koja je skupa, ne moram tom opremom skupom. Da, specijalne neke makazice. Jest, ali nešto. Može i sečicama, vrate, onim koji kupimo na buvljaku za 120 dinara, verujem da i one rade posao. Jer ne verujem da su imali sigurno... Verovatno... Japanci ono, i opremu 2000 evra, znaš, kao kad su to počinjali da rade. I te saksije, keramika, danas može s nekim i da se dogovori, da se to kupi, to nije toliko skupo. I zaista bi me to opuštalo. Probaj to, ono. To bi mi bilo baš super. Nađi malo to bi je popravo drugačije od dizajna i od svega. Za sve, ono, volim da pipnem nešto prstima. E, se sećaš možda, Bože, malo pa smo pričali o ovim emisijama, Davida Bellamy-a. Belamir svet. Čoveč, kad on pipne nešto prstima, a tebi se jede ta zemlja koju je dirno, da, jebo te, da, koliko on to sa uživanjem radio. Kako je to gospodin bio? Voleo, baš se vidjelo da je to genijalan je bio. Ja ovo obožavam, stvarno. Ne znam da li sam to na nekoga nasledio ili mi se to sam osetio da mi to prija, ali uglavnom volim to da radim. Sad sam već kupio ono, neke nove sorte cveća. Aha. Pre sam kupovao rasad, već, znači to već neko je posadio, pa kupim ono cveće pa ga presadim u baštu. A sad sam baš ono, već cveće ove godine ću prvi put od semena da probam da izvučem. A već prošle godine sam paradajz čuvam, znači seme, tako da ne kupujem ono. A neko lekovito bilje i to, a se razumeš u to? Ne razumijem se. Imam neke ono začinsko bilje tipa nana, bosilja, korigano, tako nešto. Ja imam prijatelja i prijateljicu koji se toliko razumiju dobro u čajeve. I ovaj, da je to strašno. Ja sam mislio da su čajevi ono, naš, kao šipak, nana, ne znam, ja šumsko voće. Da, to što voće, kupiš u kutiji ovde u radu. A ono je, dobro, znao sam za ove britanske, kao Earl Grey ili, ne znam, ja, Darjeeling Blend i te neke fore iz filmova crni. Više. Crni, da. Ali postoji toliko čajeva koji mogu kao da pomognu i da leče i da ti prirodno piješ to i da se detoksiraš i da ovo je zeleni jedino što sam ja znao da je kao nešto kao što može da pomogne. I onda sam od njih isto jedno vreme sam dok sam radio u toj agenciji primio se jako na te čajeve.
na to njihovo poznavanje čajeva i svega toga, i oni imaju opremu, bre, to je ritual čitav. Ozbiljna priča. Da, ne ono kao kesica i kao to. Nego, da, tu se melje, ono sve, da, i svašta, to i granje suše, i sve. I ono, razumeju se uopšte u to. Znači, u prirodi zapravo postoji lek za sve. Evo. To, upravo sam to hteo da kažem, da. Ja delim to mišljenje s tobom, da bukvalno postoji odgovor za sve u prirodi. Da, sve ono što čovjek nije nešto, sad dobro, neke stvari sigurno čovjek potpomogao. Otišli su ljudi u nekom drugom smeru. Jeste, da, da. Znači, prestalo je da se traži to šta u prirodi može da bude kontrast nečemu. Jeste, jeste. Da poništi nešto. Pa mačka se. Koliko ima priča ono ljudi koji su otišli iz grada, napustili posao na planinu, jeste, sa jeste, kancerom, izlečili se. Jeste, ono. Da, da, da. Da, doktori ne znaju kako su izlečili. Ono. Da, da. Nemaju oni odgovor, očigledno, na mnoga pitanja, pa čak i na ona najbanalnija. Pa da. Ali, kažem ti, evo ti mačke, mislim, mačke, ako je, ono, slobodna, pa čak i ove ulične, znaju same sebe da zaleče, tačno da nađu travku koja će ih izlečiti. Pa mačka kad je bolesna, ona se skloni, ono. Da, da. Da ne zarazi druge mačke, ono. Da. Čovek kad je bolestan, odmah kreće da kuka ide svima. Ušć. Da, ono, zove kao telefonom, imam ovo, znaš, kao. Da, i one znaju da se zaleče same. Vidi, posveti se, čovječe, vidi koji je uzrok, šta ti je to izazvalo, ono. Znaš, probaj da to promeniš da. U sebi, ono. Ali mi smo naviknuti na to. Ne kažem ja da sam ja to postigao, da, toga, ono, pušim, ono, ne bi smeo da pušim, ono, ha. Neurolog mi je rekao, ne, to za te proširene vene na nozi, nikako, znači, to ha. Prvo, pa tek onda ovi lekovi što su 12.000, znaš, kao, da, sve da. Su neki lekovi i nema više ništa na recept, ono, da, na recept dobijem neki kao najjeftiniji lek za taj dijabetes, ovo ostalo je sve tako, mislim, pritom za dijabetičare sve užasno skupo, a zanisu li svaki sad neke, proizvod koji kako je. Kako se to kaže, nije eksperimentalni lekovi, nego nove neke su za dijabetes, za multiple sklerozu, za... Ja sam čuo da se, čuo sam da se nešto pojavilo, ali da. Ne znam, mislim sad mogu samo da nagađam, isto, verovatno. Mada ne postoji cena kad je u pitanju zdravlja, realno niko ne pita za cenu. Leči se posledica, niko ne uzrok u stvari ne traži, koji je uzrok. Ja što god sam pomenuo, ono kao pa to ti je dijabetesa, kao pa imam ovo, no, pa to ti je ta polineuropatija. Pa da, ali šta mi je za to dobro? Ili ima negde da odem na neki pregled, mislim. Ali možete bar taj stetoskop da uzmete da mi poslušate pluća. Da, pravite se da vam je stalo. Je. Da, ono, kao, sad imamo okej, doktorku, ono, i ona stvarno, ono, ali, mislim, to pre je bilo, dođeš, prepišu ti recept i to je to, ono, kao, da. Nema kako si, bre. Da. Stvarno da te doktor pita kako si, čoveče, kako se osjećaš. Kako se hraniš, šta jedeš, znaš, da. Ono, kao da brine, to ti je posao, čoveče. E pa da, ali... Neko da, kao da si ti došao tu, da on tebi učini neku uslugu, je, džabe. Javit će se odmah, znam komentare, pa zbog toga je govorim, javit će se ljudi koji rade u medicini i onda će pričati... Ne kažem pričati, da su svi takvi, stvarno, priča, ne, ima priča, dobrih, priča, dobrih će, lekara, ima, naravno, ima dobrih, nego će stvarno, pričati o maloj plati, ali ja mislim da su to poslovi koji se ne rade zbog novca. Naravno. Taj posao je ipak... kako da kažem, neki filantropski ali posao. Ali male plate su svuda, mislim. Ne, znam, oni, ja bih volio da imaju 10.000 evra bih volio da imaju, ali ipak to ne može da sada spreči to da te baš briga za nečiji život, znaš, jer mislim da je to specifično zanimanje. Ja ako ne napravim podcast, koga briga? Da. Ništa se neće dogoditi. Ti ćeš ostati kući, možda ćeš gledati film, znači nećeš biti ugrožen time, razumeš? Da. A ovo su poslovi gde policajac, sudija, lekar, znaš, da, to su ipak poslovi... Da, život zavisi, nečija sloboda. Opas političari da. Ovi koji nas upropašćavaju i tako dalje. Znači, znaš, mislim da je to katastrofa, znaš. Da, politika je neki teren, ono, ja mislim, već postavljen. I moje neko mišljenje, što opet možda vidiš kroz poslovicu, ono, sjaši kuša. Mort. E, to, znači, to očigledno se već dešava, ono, vekovima. Bilo i bit će. Tako da je to jedna postavljena priča i kogod dođe, ako ne igra u toj priči, ono, sklone ga. Znači, da. Kapiram da i najpošteniji lik dođe u tu već postavljenu igru, to je kao dođeš ti sad u ekipu uigranu, ono, igraš fudbal,
ali oni već imaju svoj neki način na koji igraju, koji neće sad njih desetoro da menjaju, jer njima to odgovara i tako pobeđuju. Znači, ili ćeš ti da prihvatiš tu igru, ili ćeš ono, da budeš na klupi, brate. Da. Znači, to su već neka uigrana pravila i ono, ili ih igraš. Nažalost, ili ono, nama život prođe dok oni da imaju svoja pravila i dok već se uigraju. Već 30 godina. E, to je sistem koji su oni postavili, zbog toga ti plaćaš te lekove 12.000, znaš. Da. Mislim, ko da mi nemamo naše fabrike koje proizvode tako te neke lekove. Pa imamo, evo ja ti kažem, ja sam uzimao Galenikin Rivotril koji je govno. Da. Znaš, on ne radi. Pa možda posle nekog vremena. Ma kak, pio sam, pa nisam mogao da nađem Brošeov koji je u početku bio, a onda odjednom povučeno iz prodaje to i došao Galenikin. Pa da. Jer su shvatili da mogu na tome zarađuju. A one Galenikin su zaborali da stave, valjda, tu supstancu, pošto je to anksiolitik, znaš, on bi valjda trebao da to sprečava, znaš, a ne da izaziva, znaš, takvi su ti naši lekovi, znaš, ta aktivna supstanca. Ja sam bio u Švajcarskoj i bio sam u porodici gde je gospođa koja tu živi radila za Novartis. I baš smo pričali o brufenu i o brufenu tamo i onome, kako se zove na tableta što su davali sada kada je bio COVID, na P, paracetamol. Paracetamol. Aktivna supstanca u paracetamolu u Švajcarskoj nije iste kao ovde. Mi dobijamo kao kad bi uzelo onaj sok, znaš ono bake na selu kad odeš, pa kao onaj sok od zove, pa ga da ona previše razbloži, ili ga pa nosećeš ni zovu, a ne piješ ni vodu. Kao bude da bude gazirano. Da. E, tako ti to. Znači, mi imamo... Pa sve, mislim, krš. Davno sam gledao neku emisiju kako recimo Rama lupa margarin, nije ova ima neku supstancu koja je zabranjena u Evropskoj uniji. Ali ovde nije i ovde ima. Isto kao Nutella. Ja sam jeo Nutellu u Švajcarskoj. Da. Znači, mi jedemo neku svinjsku mast u boji. Tako nešto. Mislim, ja to ni ne smijem da jedem. Oni ne jedem to, ali jedem neke druge slatkiše. Imaju sad neki super sa speltom neke u ovim prodavnicama gde kupuješ rinfuzi to. I ima tu stvarno neka malina. To je nešto najlepše što sam ja probao, ono, kao neka punjena malina i taj keks je kao punjenje, onako mekano, ono. Da. I ono, na to sam se navukao. A ta spelta je isto zdrava, isto da, skupa je i ona. Neviđeno, a ne znam, skupa je verovatno što su mladi mali broj, pšenice, da. Mali broj ljudi se bavi time. Da. No što isto, recimo, zdravo, onaj batat. Krompir koji to se na Jamajci cepa. Kao kamen je, to da, je problem malo. To ja mislim da ti treba manje love nego običan krompir da uzgajaš. A taj batat je ovde 10 puta skuplji od krompira. I on je slađi. Sladunjav. Samo što je jako tvrd, ima teksturu, bože me. Da, je on neku naranđasta boja. Jeste. Da. Jeste, ali možeš da jedeš i bundevu, kažu da je to... Bundeva je odlična. Meni Keva pravi neke super potaže sa bundevom i raznim nekim povrćem. Ja kao klinac nisam uopšte jeo povrće, znači meso i ono. Od povrća sam jeo krompir, ono kao pomfrit. Pa mi isto, ali tad je bilo drugačije. Ja sam recimo obožavao rotkvice, znaš. Da, je to dobro. Ali ovo kuvano, raštan, kelj, karfil, to samo ono. To je onako varivo, to izgubi svoje dejstvo zapravo kuvanjem. Ništa ti ne znači da jedeš kuvan kupus. Pa dobro, ali ako ga kuvaš ono 6 sati, ono, ali ako to malo izblanširaš. Znaš malo samo ono. Da, malo to i ono blender neki bez ikakvog ulja i to i kao neka čorbica, tu neseš u sebe nešto zdravo. Vidjet ćemo. Znaš, ko zna šta ćemo jesti sledeće? ja ću bar imati paradajza i krastaca. Ti bar imaš, pa gde ćeš ono i šta ćeš, meso ne jedeš, tako da... Mesimo lebac domać. Kako se kao pesotarijanac? Peskatarijanac. A peskatarijanac, ovo moram zapamtim. Mnogo ti hvala, Saša, što si došao, što si bio moj gost. Bilo mi je baš izuzetno zadovoljstvo. I meni je bilo drago. Hvala ti, brate moj. Nema na čemu, čekaj zbog ovog mikrofona. Izvini. Evo ovako. Eko!